Poštovani gledalci, dobar dan. Na početku smo još jednog izdanja emisije Posle ručka. Moje ime je Milena Ivošević i moj kolega Đorđe Kortina. Bićemo domaćini današnje emisije. A tema današnje emisije jeste aktuelna. Pripremite se za bolest X. Šta je bolest X? Ali pre nego što porazgovaramo o ovoj temi, predstavit ćemo naše goste. A naši današnje goste će predstaviti moj kolega Đorđe Kortina. Danas imamo vrlo kredibilne goste na zadatu temu. Sa moje leve strane je profesor dr. Nebojša Tasić, kardiolog. Hvala što ste s nama. Hvala vama. Gospodin Dragan Vujičić, novinar. Također hvala. Gospodin profesor dr. Velimir Abramović, filozof. Dobrodošli, hvala. Hvala, lepo je što ste nazvali. I gospodin Saša Borojević, analitičar. Hvala gospodine Saša što ste s nama. I naravno, ja kao što volim uvek da pozdravim. Dobar dan i dobrodošli, dragi gledalci i još draže gledateljke. Nadam se da ćete uživati u ovim našim razgovorima. A sada ćemo pogledati zajedno jedan prilog, pa ćemo ga posle svi zajedno prokomentarisati. Pogledali smo ovaj prilog, bio je zanimljiv, možda za nas laike malo komplikovan, ali već dugo se, par godina unazad od pojave COVID-a se vodi ta polemika vakcine ili ne vakcine, odnosno vakseri i antivakseri. Gospodine doktore Nebojša, šta vi kažete kao stručnjak za ovu oblast? Da vam kažem, impresivno je ovo, moj prilog. Moram priznati, ja sam deo tih stvari naravno gledao na televiziji, ali možda je ovo jedan od najjačih predizbornih spotova pred predstojeće američke izbore koji neko može da pusti na televiziji, jer zaista ono što je izjavio predsjednik Amerike ima duboko značenje. Pazite, ovo je vrlo interesantno iz više uglova. Sa medicinskog ugla euforija oko vakcine protiv COVID-a je prvo bila velika, pa je kako je vreme odmicalo stvar dosta splošnjavala, da bi u nekom trenutku prešlo u svoju duboku negaciju, odnosno u jedan jak antivakserski pokret. Iskreno da vam kažem, sa stručne strane, kao i u stvari sa svake strane, istina je uvek negde na sredini. Hoću da gledalcima prenesem, pa i vama ovde u studiju, jednu dosta jasnu poruku. Vakcine, generalno vakcine, su spasile milijarde ljudi i to su jedno od najvećih dostignuća čovečanstva. Ono što je, nažalost, pokazano da je jedan deo, pa možda čak i značajan, ovih anti-covid vakcina nije bio po meni kao stručnjaku ni urađen, ni adekvatno ispitan. Naravno, svi su oni vadili da nisu imali dovoljno vremena da epidemija se zahuktavala i da smo ušli u priču o vakcinama ili koje nisu očigledno bile dovoljno efikasne za razliku od nekih vakcina u ljudskoj istoriji pre toga koje su donele značajne benefite. Tako da smo sada na nivou jedne debate koja je vrlo nezahvalna. Zašto? Zato što je epidemija, kao i svaka epidemija, to epidemiolozi dobro znaju i mi smo, vi kao laici, mi stručnjaci, to jako dobro znamo, ima svoj tok. I taj tok je, kao što vidite, bio vrlo sličan toku epidemije španske groznice između 1918. i 1920. koja je takođe odnela čak i veći broj ljudi u svetu, i to je bio COVID virus, samo druge vrste, nije bio ovaj COVID-19, ali da ne zbunim ljude, mnogo se toga marketinški i politički pričalo na televizijama, što nije imalo podlogu u realnosti naučnoj i kliničkoj. Mi smo tokom epidemije učili sa virusom i ono što hoću također da kažem ljudima, veliki broj ljudi je, nažalost, tragično završio od ovog virusa i te žrtve ne samo da ne smemo zaboraviti. Veliki broj mladih ljudi je završio i imate post-covid sindrom kojim se ja bavim, koji je tek pokazao da je sam virus, a možda po znacima navoda i neke vakcine, uz kombinaciju lošeg imuniteta su dovele do post-covida, long-covida, koji, da prevedem, jeste čitav niz simptoma znakovo oštećenja raznih organa, srca i krvnih sudova, mozga, koji dramatično opterećuju zdravlje, pa i jednu društvu u celini. I zato je jako važno zauzeti, i time ću završiti ovaj deo, jasan
stručni i naučni odnos prema jednoj epidemiji baš u ovoj fazi kada se ona završava. Zašto? I to je tema današnje emisije. Zato što se mi moramo pripremiti za mogućnost pojave nove epidemije, nekog drugog infektivnog agensa, i o tome ću kasnije možda malo više pričati, ali to moramo učiniti na jedan mnogo prizemniji, normalniji, ljudski, stručni način, a ne kroz ovakve bombastične izjave. Eto, imamo virus, on je bedem, on će vas zaštititi. Odmah da vam kažem, niko vas neće bolje zaštititi nego vi sami i vaš odnos sa vašim lekarom kome verujete. Ta simbioza jednog jačanja imuniteta, jednog kvalitetnog života će vam sigurno doneti zaštitu ne samo od tog virusa, nego od mnogo većih pretnji koje savremeno čovečanstvo ima, a to nisu samo virusi. Eto, toliko. Jedan vaš kolega je izjavio da bi trebalo da se spremamo za te nove vrste virusa, nove vrste opasnosti danas, da iznenade, recimo, kao naše putare snega u januaru. Ja ću vrlo precizno reći kako da se spremim, jer se time bavim ceo život. Ali malo je to isto senzacionalistički, jer kad pogledate sve toko nas koje je jedno globalno selo, mi sad spremamo ne za virus, mi se za sve spremamo, za treći svetski rat, spremamo se za virus X, spremamo se za male boginje, veliki kašalj. Da li vi mislite, doktore, da se tu neko bogati tako što nas tera da se spremamo? To je jedno vrlo legitimno i dobro pitanje o kojima također možemo diskutovati, jer sigurno da u svakoj šali ima pomalo i šale, tako da i to kao što izgleda kao šala sigurno ima... Nije šala. Ne, znam, zato sam to i rekao. Sigurno je to zahteva jednu dublju analizu, a tu su i ostali gosti koji oko toga možda čak i više mogu da kažu za početak o tome, ali ću ja naravno sa svoje stručne strane rado doprineti. Gospodine Borović, šta je bolest X i kako sve da se pripremi za tu novu moguću pandemiju? Ja bi najprije sam nekako priželjkivao da taj uvodni deo daju dvojice kolega ovdje uvoženih u studiju. I oni će reći nešto o tome kasnije. Mislim da oni mogu mnogo više da daju neki temelj onome što ja mogu da samo kažem na kraju, da to nekako zvuči pametno. Ali ovako, kad ste već meni dali, onda će to verovatno da zvuči teoretičarski zabranjenički, iako je to zapravo potpuno jedna kontra priča. Znači, ta farmakomafija gde je neko ko vodi Microsoft nije uspeo da smisli virus za programe je antivirus za programe je pokušavao da smisli antivirus za COVID. Najveću prevaru u istoriji našeg čovečanstva koju možemo da prisustvujemo i smo svedoci upravo jeste virus COVID-19 koji je iskorišćen u propagandne, marketinške i svrhe, pre svega ekonomske svrhe. Kada kažemo da li je virus postojao, jeste. Da li su ljudi umirali od virusa? Da. Da li ljudi danas umiru od različitih virusa, običnog virusa gripa? Da. Da li kada to istaknete u prvi plan i fokusirate se na tu celu priču, možete da smislite odličan propagandni rat na osnovu koga ćete sjajno finansijski da prođete. Nekoliko milijarde i milijarde eura koliko su prošle kroz ruke farmako priče, upravo na jednu brz način došao do bogaćenje kompanija koje su se bavile proizvodnjom vakcina, pre svega tu mislim na Pfizer. A onda smo doživjeli da danas pred ovu emisiju dobijemo podatak da je Evropska agencija za lekove na jedan čudan način skinula sa svoje liste objavu nus pojave od vakcine. Dakle, od Pfizera, AstraZeneca, ne znam još kojih vakcina, vjerojatno kineskih, gdje se radilo ispitivanje na nekih 20.000 onih koji su imali nekakvu nus pojavu od vakcine. E sad, pošto su oni to skinuli, a ja sam to sačuvao i postavljali pitanje zbog čega toga sada nema ponovo na sajtu, dakle, pričamo o agenciji za lekove, oni kažu, pa, to je sve živa stvar, podaci se menjaju, trenutno smo u obradi novih podataka. Dok se ne pojave novi podaci, dakle, nus pojave od vakcine, vrlo temeljno urođeno, 14.969 miokarditis, 11.424 ljudi od perikarditisa, 7.079 tromboze, 7.295 embolija, 22.107 amenoreja i desmenoreja, 4.241 je umrlo, 2.827 slučajeva gluvoće,
2282 slučajeva slepila. Moram da kažem da se podaci iz prakse, bar ovog što ja radim, dosta slažu oko ovog kardiovaskularnog dela. Naime, veliki broj pacijenata i posle vakcine, ali i posle COVID-a, moram i to da kažem, je imalo značajno perikarditis, miokarditis, poremećaj ritma i tako dalje. I onda dođemo do onoga... Ne, ovo je globalni podaci, rađeno na istraživanju od, ne znam, 30.000 ljudi koji su tamo radili. U nas Srbije, mislim da nema ovo još uvek, jer kod nas je još uvek zabranjena obdukcija. I to je najveći drugi problem, ne kod nas. Svuda su zabranjene obdukcije. Ali su rađene. Ali su rađene. Sporadično su rađene. Ali su svima ostalima zabranjene. Dakle, negde je rađeno, zavisi gde, kako... Pazite, Vujke i ja smo ovde bar jedno 100 puta u ovoj emisiji bili i pričali da ako neko pogine u saobraćaju nesreća, bio je pozitivan, da ćemo ga napisati da je umro od COVID-a. Znači, ovo je matematički urađeno perfektno u ekonomskom smislu. Porobljavanje ekonomskih kroz ekonomiju određenih zemalja. Druga stvar koju sam tada tvrdio, a sada se to pokazalo tačnim, a to je da su se mnoge vojne trupe u vreme COVID-fašizma, gde su ljudi bili zatvarani, nastranjeni su ulice, premeštali na ukrajinskom frontu, odnosno tada front nije postao, nego ukrajinskoj budućem frontu. Četvrta stvar koju imamo, više hiljade zdravih ljudi pod navodnicima, sportista, mladih, koji umiru od smrti odjednom. I sada to pokušava isto da predvide i da postavlja kao smrt. Sada ne bih ja uzeo ovde slovo, ali je dobra jedna statistika to da kažem, evo, profesor je tu pa će mi to potvrditi. Dakle, mnoge vakcine koje su nastale 35 ili do 40 godine nakon epidemije. Znači, mi smo imali epidemije, a onda krećemo istraživanje tih vakcina. Da, to je jako važno reći. I one dođu 35 godina kasnije. Znači, ne treba da budemo u zabludi. Da smo imali epidemije i sad se pojavila vakcina, svi smo se izboli. Da, to sam ja rekao malo prije. I prošla je epidemija. Nisam se izbol. Znači, ono što je... Ali, za COVID smo imali vakcinu napred. I sad doživljamo, da odgovorim na ovo vaše pitanje, nego virus X. Imate još neke viruse, ja sam to danas pronašao, pre nego sam došao kod ovoj emisiji. Ovo mi se najviše sviđa, mislim da će se kasnije uključiti jedan u program koji boluje baš od tog virusa. To je novi virus koji se navodno nalazi u Sibiru, a ako dođe do globalnog otopljenja, taj virus će da nas napadne odmah. Sad ne mogu da ga nađem ovde gde mi se nalazi, ali je on opasan, on je vrlo smrtonosan, ali zavisi od globalnog zagrevanja, jel? Pa ako se previše globalno zagrejemo, eto nama i tog virusa. Reći ću tokom emisije, vjerojatno će se taj kasnije javiti, pa ću baš i da se setim kako se zove, samo da vidim. Tu je negde, sad ne mogu da verujem da mogu da ga naći. Ali suština sledeća, X virus je već agenda koja je prošla kroz onda kada je korona... Pominje se od 2017. 2018. Jeste, i sve je to već nekako prošlo i ide priča. Mislim da će kroz taj X virus koji su Kinezi već testirali i 100% ima smrtnost na svim miševima, a Englezi najavili da kad se bude pojavio, oni već imaju gotovu vakcinu. Zapravo ovde se uopšte više ne radi o medicini i to jeste najveći problem. Kad pitate stručnjaka iz medicine, on će vam reći stručno, ali ovo je više stvar vezana za ekonomiju. Da dopunim s razlogom, da se tu zaustavimo, smrtnost na miševima 100%. Da. Samo da kažem gledalcima da svi virusi koji su visoko smrtonosni, takva je ebola, koja je harala po Africima, a ti virusi imaju manje šansi da zaraze veliki broj ljudi. Zašto? Zato što kad preduzmete i bazične epidemiološke mere izolacije, vi možete, naravno, ako su efikasne, relativno brzo zaustaviti širenje tog virusa, zaustaviti mu put, i ti visoko smrtonosni virusi su u stvari manje smrtonosni gledano na veći broj ljudi nego što su ovakvi kao što je bio COVID. Naime, najopasniji su ovakvi virusi kao što je COVID. Ne kažem samo COVID. Zašto? Lako se prenose, stopa smrtnosti nije ogromna. Pogađaju najranjivije, vulnerabilnije grupe stanovništva i suštinski zavise od mnogo faktori, kao što vidite, preživljavaju leti i zimi pod potpuno jednakim uslovima. Vi kod influence gripa imate tu sezonske varijacije. One često zimi, ređe leti, svejedno i zbog zatvornih prostorija i hiljadu drugih stvari, ali virus COVID se pokazao kao jedan, s moje tačke gledišta, i to je odvojeno priča od vakcina, veoma opasan virus koji je
zaista ubio veliki broj ljudi, najranjivijih, to su ljudi sa hroničnim oboljenjima, stariji ljudi. I da ne bude ovo neka antivakserska misija, ja jesam za vakcine, pogotovo, kao što ste rekli, za dobro ispitane kvalitetne vakcine, ali i evo da kažem i moj stav da su vakcine i ovakve nesavršene kakve su, kojima ja nisam zadovoljan, zaštitile u nekoj meri koje, to je sa stvari nekih dobrih ispitivanja, zaštitile su stariju populaciju koja bi sigurno, bar onim prvim fazama 2020. kada je taj virus bio i potentan i drugačiji, ubio mnogo veći broj ljudi. A sad ova ekonomska, politička i druga je, ostavljam vama, a mogu ja tu malo kasnije nešto da kažem. Sada bi da čujemo vaše kolegu, doktora Milanka Šeklera, šta on ima da kaže na ovu našu zadatu temu, virus X, opšta opasnost. Da li je to potpuno nov virus ili je to mešavina SARS-a, COVID-a i tako dalje? Niti je mešavina, da li će biti, pošto ga još nema? Ništa od toga što ste rekli. Virus X je samo jedna hipotetička, uslovno rečeno nazvana, nepoznata, moguća, potencijalna bolest koja bi se pojavila. To su stvari koje se rade kao priprema za suzbijanje svake zaraze, na primjer u veterini ili u medicini, i kod nas u Srbiji to rade epidemiolozi, epizootiolozi. Ukoliko neka bolest je recimo blizu jedna zemlja, dve zemlje dalje od nas, mi se spremamo tako što napravimo mogući potencijalni scenario. I šta ako se desi slučaj, šta će ko da radi, šta ko preduzima, ko radi dijagnostiku, koje mere su uputne da se to odmah zaustavi i spreči dalje širenje, da li postoje vakcine ili ne postoje, da li treba da se obezbedi, znači sve je hipotetički. Zašto? Zato da se ne čeka da se bolest pojavi, pa da onda sednemo da raspravljamo šta ćemo da radimo i da gubimo dane, ovako se sve spremi pa se uradi. Ovo što se desilo u Davosu, to su totalne budalaštine. Baviti se time je smeurija. Ja ne znam zašto uopšte neko ima potrebu da pravi takvu idurmu, zato što se pošlo hipotetički, napravi se okrugli sto i kao, eto, šta ako se javi neka bolest, pa bude 20%, 20 puta smrtonosnija od korone. Naprimjer, to im je bio scenario za ovu godinu, pa su oni onda o tome većali i nabrali tamo 7-8 potencijalnih virusa koji mogu da se jave. Ja se ne slažem ni sa jednim od tih virusa da ima ikakav potencijal. Pošteno rečeno, ima mnogo drugih bolesti koje mogu lakše da buknu i da naprave problem nego one koje su nabrali. Naprimjer, tamo su stavili ebolu. Ebola ne se prenosi skoro isključivo krvlju ljudi koji umiru, znači ugroženi su samo medicinsko osoblje i najbliži, ukućani gde je čovek oboleo. Ne prenosi se vazduhom. Ne može niko da oboli, iako spava pored umrlog od ebole, ukoliko ne dodiruje i ne dodirne njegovu krv. Samo jedan, eto, primjer. Kako ta bolest može da bukne? Ne može nikako da bukne. To je po meni budalaština. Ali osnovno bi se ovde sam čuo svakakve stvari i nekakvih teza neverovatnih. Ja ne znam, ne poznajem ove ljude koji su tu nalaze, ali mislim da bi trebalo da o tim stvarima, recimo epidemiolog Snežana Medić je objavila fenomenalnu studiju o vakcinisanim, nevakcinisanim u Srbiji na stotine hiljada uzoraka, koja je razlika u težini oboljevanja, smrtnosti, hospitalizacije i slično. Ja poštujem svakoga, ali mislim da temom treba da se bave oni koji se baš bave tom oblasti, a ne znam, neki metalokobasičari, menadžeri, biznismeni, ne znam šta, ne znam ko je ko, ne poznajem nikoga, a i ne vidim ovde, samo sam po glasu slušao, a niko nije mi ni napisao ko su gosti, tako da ne znam. Znači, samo upozoravam da su ozbiljne teme, ne treba ljude da sluđujemo. Čuo sam i tezu da se vakcine pojave posle 35 godina od epidemije. Budalaština. Pa imate bolest, dečju paralizu koja je harala Amerikom, i čovek koji se bavio proizvodnjom te vakcine je proizvodio vakcinu upravo u momentu kad je dečja paraliza bila veliki problem. I ako hoćete da znate, čovek koji je pronašao vakcinu protiv dečje paralize koja se koristi dan danas u prvoj seriji,
kada je krenuo da vakciniše decu, da bi ohrabrio ljude da to rade, on je vakcinisao između ostalog i svoje unuče. Šta je gospodar slučaj? Upravo u tih 10.000 prvo vakcinisanih, skoro 1.000 dece ostalo paralizovano, između ostalog i unuče pronalazača vakcine. Jer mislite da je stao? On je rekao, ja sam platio skupu cenu, našli smo gde je greška, zato što su uzeli 20-ak laboratorija, nije imalo dovoljno kapaciteta u jednoj i dali su im recepturu kako da proizvedu vakcinu i dali su virus. Međutim, jedna od tih laboratorija nesretno je pogrešno shvatila proceduru i nije dobro inaktivisala virus, nije ga ubila i onda su deca koja su primila tu vakcinu praktično bila zaražena. Znači, pronalazač vakcine je imao tu tragediju da je u prvim pokušajima vakcinisanja ostavio nesposobnim svoje rođene unuče. Ali nije odustao, nego je sledeće godine rekao, ja sam platio cenu, ali znam da je ovo dobro i da će da spreči zaraze, desila se greška, našli smo je, objavio javno, ništa se nije krilo i tu vakcinu primaju svi i deca vaša, vaši gostiju i svi danas. Znači, ne bih hteo da ulazim uopšte u to koliko je miokardita, da to nabrajamo, da pričamo o gluposti kad tih podataka ima koliko hoćete i naša zemlja je prijavljivala. Nemoj da pričamo sad ovde da nije prijavljivao, nije tačno. Sve su zemlje imale obaveze da prijave sporedne efekte i ono što se desilo kod vakcina, bilo šta što je povezivano sa vakcinama, to je objavljeno. Vi ne smete da zaboravite da su milijarde vakcina date. Ne smete da zaboravite da je recimo da su Rusi 21. godine, polovinom godine, objavili da su kompletno vojsku vakcinisali. Rusi dan danas vakcinišu vojsku. Ukrajina vakciniše vojsku. Sve izbeglice iz Donbasa prvo gde se odveduje punkt za vakcinaciju. Jer vi mislite da je taj virus i bolest izmišljena i sad se Rusi, da prostite, zajebavaju i potvrđuju zapadne teorije izmišljotine i bolesti i sad zarad američke prodaje vakcine, oni vakcinišu izbjeglice i maltretiraju milione ljudi iz Donbasa. Čemu pričamo, ljudi, pobogu? Oni ne mogu da se dogovore ni oko čega hoće da naprave treći svetski rat. Mi pričamo ovde i raspravimo još uvek da li je bilo, nije bilo virusa, ma to je izmišljeno, ma ja to nikad ne bi prijavio. Pa nemojmo sve da banalizujemo. O tome treba da pričaju lekari koji su radili u COVID bolnicama. O tome treba pričaju. I kažite mi, molim vas, čuli smo ovo, zanimljivo je bilo. Recite nam, pardon, da li... Ja ne pričam da bude zanimljivo. Ja bi mogo da pričam, da bi vama bilo interesantno i zanimljivo, ja mogu da pričam, znate šta da kažem? Jao ljudi, sve je zavera, puštili su virus, sad su spremili nove, sve ću da vas pobiju. Pa to vi bi bili oduševljeni, vaši gledalci bi bili oduševljeni. A ja ne mogu da pričam da bi me nekom bio interesantan. Meni ostaje samo da pričam ono što znam. Da li ovu teoriju o bolesti X lansiraju neki centri moći, da li neki rusofili, da li neki rusofobi? Pa ja sad mogu kod mene u Brvnaru, Ratinu, da pozovem vas pet i da pozovem još 10 ljudi iz sveta i da kažem, evo ga, svetski forum u Ratini. Pričamo hipotetički šta ako se pojavi bolest koja će biti smrtnost 100 puta veću nego kod korone, a prenosi se vazduhom. Šta ćemo da radimo? I vi to objavite. Hoće li neko od vas gosti, naših dragih gosti, da pita nešto? Pita nešto, gospodine. Evo, gospodine Velja Abramović. Evo, ja sam čuo da Louis Pasteur, koji je uveo vakcine u modu, on je u stvari bio stručnjak za fermentaciju piva, koliko mi je poznato, i kada je umro... Nije tačno, nemojmo da banalizamo, nije tačno. Dobro, aj sad onda ovo drugo. Ok, i kada je umro... Pročitajte neku ozbiljnu biografiju Louis Pasteura, to ošte nije tačno. A šta je tačno? Šta je radio? Louis Pasteur je bio ozbiljan mikrobiolog. Bavio se mikrobiologijom, izolacijom bakterija, izučavanjem kultura... Bio je poprilično nepedantan. U mikrobiologiji je to vrlo opasno. Ali je radio u pivari prvo. To mu je prvi posao. Slušajte. Se kladimo vi. Ajde se kladimo. Slušajte. Vama ako je interesantno da je Louis Pasteur se bavio proizvodnjom piva i da je budaletina koja je napravila vakcine, svaka čast. Vama na čast. Louis Pasteur je imao pola mozga, je li to znate? Kada je... Da, da. U to vreme su u formalin stavljali mozgove čuvenih ljudi
I kada je urađena obdukcija Luja Pastera, izvađen je njegov mozak, imao je samo levu polovinu mozga, drugi deo je bio pun likvorne tečnosti. Samo je bila tečnost. E, drugo, mi smo... Čekajte, aman čoveče. Pa čekajte. Ako kod vas ne nađu ništa ili kod mene ne nađu ništa, šta ćemo da radimo? Šta ako meni bude totalno bez jedne polovine? Pa ja ću biti onda čuven, možda će neki vaš potomak da priča o meni. Pa ne znam da li znate, ali u Oxfordu je bio matematičar koji imao samo grudvicu iznad kičmene moždine, potpuno prazan mozak, bio profesor matematike. Pa čitajte malo svoju struku. Izvinite, čime se vi bavite? Bavim filozofijom. Filozofijom, odlično. Mogu ja da filozofiram, da bude interesantno, ali ja stvarno nemam vremena za to. Je li imate vi još neko pitanje, ozbiljno neko? Ima li neko odgovor? Pa ne, ovo ja samo da... Ja ću da idem odavde. Gospodin Šeker, dobar dan. Ovde je Saša Borojević, vlasnik dve škole u Beogradu i osnivač medicinske škole nove. Samo malo pre ste rekli da nije tačno da 35 godina se čekalo na vakcine. Žuta groznica je virus otkriven 1900. godine, vakcina otkrivena 35 godina kasnije. Polio virus otkriven 1909. Vakcina otkrivena 45 godina, odnosno 1954. godine. Ospica 1911. godine pronađena, vakcina otkrivena tek 1957. HCV virus otkriven 1919. još uvek, evo, 100 i nešto godine nije pronađen. Grip. Ma slušajte, vi neću da slušam šta pričate. Znate zašto nema smisla ovo što pričate? Vi pričate o stvarima i o virusologiji koja počinja da se razvija pre 100 godina. Vi pričate o metodologiji i načinu rada pre 120 godina i sad. Pa da li vi znate šta vi poredite uopšte? Pa vi znate koliko se znanja nagomilalo od početka 20. veka do početka 21. veka. Pa znate da u to vreme vi virus niste mogli da izolujete, nego su oni radili samo da li je to filtrabilno ili nije. Uzmu filtere i ukoliko je nešto veće od tih rupica gde prođe, zadrži sve bakterije, a prođe ono što je sitnije od bakterije. I onda oni znaju da to nije bakterija, nego nešto još sitnije. I to su nazivali filtrabilni agens. Vi pričate o nečemu o čemu nemate pojma. Možete da budete vlasnik 200 škola, ali vi ne možete da pričate o tome na taj način, jer je to banalizacija. Što vičete vi? A što se vi vičete? Če saslušate? Ja vas lepo puštam. Ne znam da me čujete. Ne, ja savršeno, ovde se savršeno čuje. Mnogo vičete, nema potrebe. Slušajte, slušajte. Evo, mogu da vam pričam i o 20. veku i o 21. Dakle, odlično pričate o 22. Nemojte o 21. HIV 1983. još uvek nije razvijena vakcina. HCV 1989. još uvek nije razvijena vakcina. Hepatitis A... O čemu pričate? Opet ne znate suštinu. Imate viruse za koje možete lako da napravite vakcinu i imate za koje jako teško. Herpes virus. Vi imate herpes koji se zna stotinama godina, ali ne možete da napravite vakcinu jer se opire, jer je ogroman virus. Imate afričku kugu svinja. Poznaje se virus 80 godina. Ne možete da ga napravite jer je struktura virusa, građa, njegove biološke osobine, takve da ne može da se napravi. Imate influencu, grip. Možete da napravite za svaki za 3 meseca vakcinu. Zato što je jednostavna, prosta i što može da napravi 200 firmi i možda napravi to. Ma ne morate da ulazite... Vi pričate nešto što nije normalno. Ma ne morate toliko da ulazite u dubiozu. Samo sam vam aplicirao za ono što ste... Ne ulazim ja u dubiozu, nego vi... Ne mogu da verujem da na nacionalnoj frekvenciji može neko da priča ovakve stvari. Slušajte da vam kažem. Znači, vi ste malo pre rekli da ne postoji da 35 godina se čeka na vakcinu. Ja sam vam sada samo rekao na koje se vakcine čekalo po 30... Ne postoji, nego vi ste nabrali bolesti za koje nikad neće biti napravljena vakcina sa ovim nivom znanja. I vi nabrajate to kao primjer. O čemu pričate? Nemojte polako. Čekajte, ja sam teo nešto drugo da vas pitam. Da li je tačno da ste vi napisali knjigu o Ukrajini? Tačno je. I jedno od najvažnijih poglavlja u toj knjizi su biolaboratorije. Preporučujem vam da uzmete da pročitate to. Dobro. Kako je vaše stavovi po pitanju biolaboratorije u Ukrajini? Ko ih je pravio? I čemu su služile?
a vi spadate u ljude koji su širili laži, sad sam vas prepoznao, koji ste pričali o meni da ja radim u laboratoriji koju Pentagon finansira. Sram vas bilo. Znači, vi ste izrekli laž pre par godina i vi sada pričate meni i postavljate pitanje o laboratorijima. Gde je taj ugovor da mi radimo za Pentagon? Gospodine Šekeru, onaj vaš prijatelj. Da ne ulazim malo. Ne. Čekajte. Samo malo. Prvo ja nisam pričao... Sram vas bilo. Vi ste rekli da u laboratoriju Kraljevu, Nišu i ne znam na kojim mestima da rade... Slušajte, bre... Da Pentagon je bio laboratorij. Sram vas bilo. Pa, slušajte... Vi što pričate? To sram vas bilo... Vi vlastite privatne škole. Ma što se vi... Kako vi imate s Pentagonom? Šta ste vi? Čekaj, samo malo. Prvo, pomešali ste me sa nekim, ja nisam... Nisam vas pomešao, to ste vi. Ne, ja sam samo pominjao da ste vi veterinar, koji je poredio ljude sa kokoškama, Ajde, pričat ćemo u glas, okej, pričamo u glas, nije problem. Nećete više progovoriti ni jednu reč od mene, samo da vam kažem. Slušajte, veterinar, slušajte, mnoge kokoške su poznate po matacima, jako imaju mozga, ali da vam kažem jednu informaciju koja je vrlo bitna za vas. Ja vas nisam pominjao ni u jednom tom kontekstu koji sad rekli. Kako vas nije sramota, pa ja mogu snimke da vam pre šta pričate, bre. Ajde. Šta se smije? Sram vas bilo od tebe kosti. Slušajte, znači mene ne da... Ve, vidite, gospodine Šekler. Gospodine Šekler, hvala vam na uključenju. Malo smo podigli ovde tenziju. Ne, nema tenzije, samo grobo zepam. Ja vas molim. Malo lakše i bit će sve okej. Vi kad se budete videli negde na samo... Ne, mi se vidimo, evo, sad se vidimo prvi put. Sad se vidite. Gospodine Šekleru, hvala vam. Hvala vam na uključenju. Mi ćemo sad nastaviti razgovor. Ako ste u mogućnosti, pratite nas, pa ćemo posle negde komentarisati nekom drugom prilikom. Hvala još jedan put. Ili mogu ja sad par reči? Izvolite. Da malo spustimo loptu. Ljudi, da ja idem, mislim. Ne. Imam i druga prosta. Moramo samo da budemo dosta jasni. Znači, ova emisija, ova je televizija sa nacionalnom frekvencijom. Nas gledaju ozbiljni ljudi, mi smo ozbiljni ljudi ovde. Koliko sam ja shvatio, svrha ove emisije je bila da se sa različitih aspekta, iz različitih uglova, iz različitih profesija, osvetli problematika virusa X koji, kao što je gospodin Šekler rekao, zaista ne postoji, da je hipotetično. I da smirimo građanstvo, da ne budu panici. Znači, on je prvo hoću dve stvari da se jasno razjasne. Ja kao profesor i lekar, jako nisam epidemiolog i se jako bavim postvirusnim komplikacijama, ne samo COVID-a, nego i gripa i svih drugih. I potpuno sam legitiman da kažem da s jedne strane je gospodin Šekler u pravu da taj virus ne postoji i da je ideja pričanja o njemu, ideja pripreme zdravstvenog sistema od epidemiologije do klinike pa i društva u celini da u slučaju zaista pojave neke zarazne epidemije reaguje kvalitetnije, bolje i brže nego što je bio... Da, ne samo 35. Znate kako, mi zaista kao svet nismo bili pripremljeni za epidemiju COVID-19 SARS-CoV-2 virusa i za tako naglo širenje, jer je svet postao, kao što sam već rekao, globalno selo. I da ne bude da je ovo, da sam već dva puta rekao, antivakcinske emisije, ja sam pristalica vakcina, jer su vakcine jedna od najvećih dobrobita čovečanstva. Ali ovo nisu bile vakcine, što je dalo Pfizer-a. Vakcina je nešto drugo, to je lažno ime. Ali da vam kažem, i to je tek za debatu. A da ja vama nešto kažem. Ne, ali mi nemamo precizne informacije, kvalitetne, naučne. A što nemamo? Nema obdukcije, nema pregleda bočica, zato nemamo. O tome možemo da pričamo, ali odgovorno hoću da kažem da su i u ovoj epidemiji vakcine spasile ogroman broj ljudi. Kako to znate ako nema obdukcije? Ne možete to znati. Ne, apsolutno znamo zato što možemo kliničkim studijama se pokazalo da su stariji i vulnerabilni ljudi koji su primili vakcinu, evo kazat ću vam, prošli mnogo bolje nego stariji i vulnerabilni ljudi koji nisu primili vakcinu. Oni su daleko više umirali. A moja sestra je primila vakcinu, no tuži Pfizer, čoveče, ovolike ugruške izlače. To su pojedinačni slučaje. Ja govorim odgovorno kao naučnik. Da su vakcine dramatično pomogli. Naučnici su ispremili ovu eksterminaciju ljudi. Mene je lično zabrinulo. Mene je lično zabrinulo. Lično me zabrinulo. Kao kliničara, da je jedan deo ljudi koji je primio vakcinu fatalno završio.
što smatram da kvalitetne i dobre vakcine za bilo koju bolest... Pa nije to vakcina. Vakcina je kad virus ili bakteriju malo umrtvite, pa onda izazovete prirodni imunni odgovor. Ovo je manipulacija genetskog materijala. Kakve veze to s vakcinom? To je vaše mišljenje. Drugačija je priča naš stručnjaka koji se time bavim. Ja od vas očekujem... Pa plaćeni stručnjaci sve da hvale, normalno. Ne, ne, ne. I to je opet ekstrem. Ja ne želim se bavim ekstremima. Šta ima neplaćenih stručnjaka koji hvala? Ne, ne, ne. Nemojte tako. Postojimo... Mi smo završili medicinu i stojim iza toga da radimo najbolje u interesu svakog pojedinačnog pacijenta. Prvi stav Hipokratove zaklete, ne smete da povredite pacijenta. Primum non nocere, tako je na latinskom. Ali posle primum non nocere ide ozbiljna, aktivna, ljudska briga za svakog pacijenta. U mojih 32 godine rada samo me to vodi u interesu svakog pacijenta. Ali to je sad druga priča. Hoću da kažem da postoje mnogo opasnije stvari od virusa X. Postoje epidemija kardiovaskularnih bolesti. Svaki drugi stanovnik ove zemlje umre od infarkta i šloga. Pa sve živa biće umiru, osim jedne meduze u okeanu. Svi umiru, sva živa biće. Tačno, ali zavisi toga kako žive, koliko žive i kojim kvalitetom žive. I da li su pametni i da li govori istinu ili lažu. Da, ali niko nema tapiju na istinu ili lažu. To je, o tome možemo da pričamo. Ima verifikacija, kako ne? Pa verifikacija. A u nauci je samo jedna verifikacija, a to su ozbiljne kliničke studije. Ajde mi odgovorite, dobro, ok. Ajde jedno pitanje mi, molim vas, lepo odgovorite. Ovde su bile Pfizer, Johnson, AstraZeneca, kineska vakcina i ruska. Sve vakcine smo dobijali džabe, ljudi su dobijali po 3000 ko će da je primi, da ih malo stimulišu. Te sve bočice, imamo li mi, molim vas, fakultet za molekularnu biologiju, za hemiju? Zašto te bočice nisu stavljene na sto? Mi imali državnu komisiju, sve otvoreno i da se zna o čemu se radi. I zašto da nije praćen tog bolesti sve zajedno s obdukcijom, da se vidi šta je rađeno? Vi ne znate ni ko je umro od COVID-a ako nema obdukcije. On se zakašljao, stavili ga na respirator, pogrešno ga uključili, umro od COVID-a. Umro od respiratora. To je dobrim delom banalizacija što ste pričali. Ima delom interesantnih stvari u tome. Ja se bavim naukom egzaktnom. Zaista smo u egzaktnoj nauci dužni javnosti. Da, dužni smo. Čak ni Nestoroviću to nije smetao. Ni on je rekao što niste otvorili bočice. On koji se pravi da je slobodan. Otvaranje bočica je zakonska obaveza svake države. Znači, postoje službe koje se time bave. Pa je li urađeno to? Koliko ja znam, urađena je analiza vakcina i kvaliteta koje su uvoženi, ili je bar tako rečeno. Ja nemam razloga da sumnjam u to. Ono što se vraća... Ja to čuo nisam. Jeste vi čuli da je tu uraš makao? Ja vam kažem, ja samo hoću da zaista apelujem na ljude koji se bave analizom. Ne, vi ublažavate diskusiju. To je uredno s vaše strane. Ne, uopšte ne ublažavam. Ne. Ljudi su nastradali. Velika greška. Ja informišem gledaoce da veruju zvaničnoj medicini jer im od toga zavisi život. Ljudski je sumnjati, ljudski je postavljati pitanja. Pa medicini, a ne eksperiment. Ne, ne, medicin. Zvanične medicine. I uvek ću stajati iza zvanične medicine, jer nam od toga zavisi život. A život je jedan. I nemate prava na grešku. I to je jako važno. A reinkarnacije ništa to. Gospodine Vučić, vi ste htjeli što da dodate prvo što pogledamo prilog. Vi ste razigrali temu na sve načine. Evo, ja ću pokušati da odgovorim. Prvo, gospodinu Šekleru, oko gluposti sa bolešću išto, apsolutno je pravo, to je glupost. Onda moraš da vičeš za Šeklera. Ne, pa neće. Ali stvarno, ovo nije vreme da se svađamo, ovo je vreme da pričamo. I sada je vreme pre tih epidemija da se dogovorimo između sebe. Ali to je zaista moje duboko uverenje. Šta je X? Bolest X je u principu, kada se počeo davati, onda smo razumeli da je virus X u stvari, ima dve svoje funkcije. Odmah postoji virus X i postoji mreža X. Dakle, to je... To je ova maskova mreža X. Dakle, na samom otvaranju imali smo od Ursule von der Leyen šta je najveći problem na svetu. Znači, to nije genocid u Gazi, to nije rat u Ukrajini, to nije čak ni minus, nego je X. Dakle, to je mreža X preko koje se šire dezinformacije. U Svetskoj zdravstvenoj organizaciji imate, dakle, kao što su COVID bolest opasna, još opasnija infodemija. Šta je to u pitanju? Pa u pitanju je pokušaj da se ovlada istinom, da se imenuju gospodari istine i ono epistemiološke istine, a to bi pledira gospodin Šekler da bude taj jedan od gospodara istine i da
metalokobasičari ne sede u ovoj, kako se zove, u ovom studiju, ni filozofi. Ja sam profesor književnosti, nisam metalokobasičar, volim kobasice, ali ne metalne i tako da. Znači, to je pokušaj ovladavanjem jednim narativom i sad cela njegova priča bila je, to je priča o narativu. Dakle, pominjao je izumitelja vakcine koji je izgubio, čije dete ostalo, čije dete ostalo invalid. Mi danas imamo to isto. Dakle, znate, premudri Solomon je rekao, ništa neće biti što već nije mi. Mi danas imamo čovjek koji se zove Peter Hotez. On je glavni vakciner, dakle, u Sjedinjenim Američkim Državama, istu tragediju ima i na isti način, govori o vakcinama. Kada su u pitanju vakcine, to je bio test inteligencije, jednostavno, to je bio jedan narodni pokušaj. Naravno, zarađene su pare i svet, možemo i tome, ali to je bio test inteligencije, pre svega namenjen struci. Jel, tako je. Apsolutno. Znači, struka nije položila test. Tako. Dakle, virusi ne lete, ne mogu da se naprave vakcine za 3 mjeseca, ovakve stvari ne mogu da se govore na televiziji. Mi nemamo poverenje u... Dakle, poverenje izgubljeno 2009. godine, što nije bilo pre 208 godina. 2009. godine, svinjski grip, dakle, na dan proglašenja epidemije u Evropi, Novartis izašao sa vakcinom. Šta nam se dogodilo? Pa dogodilo nam se to isto, što smo kupili vakcine, došli tu, stavili, pa smo ih uništili, zato što se ta bolest... Mislim, priča je, ali to je, sada da ne budemo ova priča o vakcinama i tako da, ne budemo antivakseri. Ovo je jedna globalna priča i ovo je jedna priča o dogovorenoj prevari. Znači, to je jedna dogovorena prevara, uigrana prevara. I kad kažemo dogovorenu prevaru, recimo Bolex X. Bolex X. I ovo, ovo najveći neprijatelj sveta je sada taj Maskov. Ali šta je dogovorena prevara? To je ono što je već i to bilo. Napoleon je prvi govorio o tome. A znate zašto govori Napoleon prvi o tome? Pa zato što su na imenima Napoleona napravljene prva ogromna novac na njegovom životu i smrti. Prvi novac, 1840. godine, neki nezadovoljni oficir abiliteta koji je na berzi kupio akcije, izvesne akcije, ne znam, na berzi i onda je organizovao čitavu pozorišnu predstavu kako je dobio vest da je Napoleon pogubljen od strane ovih i ovi dolaze tu. Ove cene rastu, padaju i on uzima 800.000 evra. 1816. godine to je uradio Rothschild. Tako se obogatio. Znači, 1816. godine Napoleon izgubio, pobedio Wellingtona na Waterloo. Padaju cene u Britaniji, kupuje Rothschild. I to je, zato Napoleon govori o velikim prevarama. Ali ovo je jedna prevara, mislim kad govorimo o prevarama, Wall Street žurnalu, dakle, to je autorski tekst gospodina Gatesa, kaže, uložio sam 10 milijardi, zaradio sam 20 puta više. Ništa sporno tu nije, dakle, ovo je taj sistem. I sada možemo sa istim ovim žarom i sa istim ovim, i sa ovim istim željom da govorimo istinu, možemo da govorimo, recimo, istinu o litijumu. To je sada istina koja sve nas interesuje. Imali smo sada ovaj deo u Sjedinjenim Američkim Državama, zaledila Norveška, zaledila Švedska. Automobile električne pretvorili su grobi robota. Šta ćemo sa litijumu? Šta ćemo sa litijumskim baterijama? Dakle, priča o litijumu isto ide u toj jednoj priči, dakle, ali sve je napisano i sve je u agendi, sve možete naći, recimo, ova priča o zelenoj revoluciji i zelenoj agendi. 21. godine imate priču iz Edinburga i Škotske, to je bio COP26, kada, ne znam, potpisuje svi od princa Charlesa do Judy Tellen iz PED-a, potpisuje ugovor o tranziciji svjetske privrede 163 biliona dolara, prelazimo na zelenu ekonomiju, tako da je tako. Naravno, litijum je prošlost. Sada je natrijum taj od koga se prave baterije. Dakle, Kinezi već prodaju te baterije. Maske zainteresovane. Dakle, sve je u pitanju. Ne prave se više baterije od litijuma. Šta? Litijum je kao pokazao se šta je i kaže sada je cela priča u drugom smjeru. Litijuma koliko ima u Donjecku, recimo imate 1,5 milijardu tona rude. To su zvanični nalazi. Dakle, juče se na Tajlandu pojavila dva ogromna nalazišta. Dakle, nije to priča, nego priča je verovatno ide o tome da Rio Tinto hoće naplati od Srbije to što prolazi priča, što su izložili portfelj na sve strane. Ali, kaže, mi možemo na svaku temu govoriti danas, jer ovo je svet nepošteni. Ovo je svet nepošteni. Šta je istina? Pa istina je ono što rezonuje između mene i vas. I tako dalje. Znate, a mi živimo u jednom vremenu na zalasku jednog evropskog nihilizma, zapadnog nihilizma, kada činjenice nisu važne, nego bitna je moć onoga ko tumači činjenice. To je Nietzsche. Činjenice nemaju veze, kaže, bitna je ona moć da ga tumačimo.
E sada mi možemo tumačiti i ovu nesretnu bolest. Ja mogu napraviti da mi ispričam anegdote o ovoj bolesti. Gospodine Vujčić, sad ćemo pogledati prilog pa ćemo prokomentarisati. To su anegdote oko vakcine koje su šokantne. Evo sad su ovaj... Sad pričamo o tome. Nastavit ćemo posle priloga, sad ćemo pogledati prilog pa ćemo komentarisati o tome. Evo, pogledali smo prilog, gospodine Abramoviću, da prokomentarišemo o tome ekonomski forum. Pa veštačka inteligencija je, da kažem, izgrdila ekonomski forum. Međutim, ja bi se vratio u stvari na ovu situaciju u kojoj kruži jedan vic internetom, a to je, kaže, sledeće. Vakcine su spremne, sad se konstruiše bolest u laboratoriji. Znači, oni imaju šta treba da eksperimentalno ispitaju na određenoj populaciji, to je kliničko ispitivanje, i to će raditi ove, sad ovo što je Šekler, mnogo se drao zaista, ali je rekao jednu tačnu stvar, a to je da se ovde grade tri biolaboratorije koje su premeštene iz Ukrajine zbog rata na naš teren, jer imate onda 5-6 miliona ljudi na kojima možete da vršite kliničke testove. Fantastično. I to besplatno. To je nešto što ovako vrlo retko. I prema tome ovo, što se zvalo vakcinama, izuzev kineske vakcine koja je bila kuvani virus, pa je nekad bilo imunog odgovora, a nekad uopšte nije bilo antitela, zavisi da li je skuvan u Šangaju ili u Pekingu. Sve ove druge vakcine su bile šta? Imate ovako. Prvo imate DNK, pa onda DNK pošalje preko RNK informaciju ribozomu da sintetiše belančevin i tako dalje. Dakle, oni su se ubacili u taj informatički deo između DNK i ovoga ribozoma, znači iz telašca koje u stvari proizvodi antitela. I tu je napravljena genetska promjena, što znači da je to čist genetički eksperiment, pa se nije znalo kako će ko individualno da reaguje i zato je bilo potrebno se što veća populacija testira. I to je to. Znači, ono što mi zovemo vakcinama, to nije to što je ovde davano ljudima izuzev kineske vakcine, koja je jedina vakcina. Čak ni ruska nije. To je isto dvovektorski virus. Jer vi kad ubacite retrovirus, onda on može da upiše u DNK informaciju. Tako za to su radili Rusi. Tako da nijedna to nije vakcina, ljudi. To se pogrešno zove. Vi ste ovde, da kažem, profesor, doktor medicine. Gospodin Velja je filozof, jako obrazovani. Da, oni su prekršili zakletvu. Oni su to, nisu filozofi pravili te vakcine. Šta vi kažete na ovu analizu ovih vakcina ruskih, američkih i tako dalje? Ne, on je sada rekao neke stvari koje jesu tačne, ali ja i dalje stojim iza toga, pogotovo mi se dopala priča o kineskoj skuvanoj, zamenjen je u racir, vi znate tačno što je u racir. Ne, jeste, slušao vas pažljivo. Jeste, zaista ste to dobro pročitali, ali mnogo je nepoznanica. Ja sam, evo, ponovit ću istu stvar. Ja sam čovek koji je kliničar, koji se bavi istraživanjima i egzaktnom naukom. To sam već jednom rekao, ponovit ću i mislim da trebaju, što biste vi rekli, jedne poštene prave, stručno-naučne analize koje u stvari teško danas izvesti jer svi sumnjaju sve. Mi imamo jedan problem sumnje koji se pojavio i zbog tih vakcina koji mi moramo da rešimo, ali ne možemo ih rešiti samo debatom, moramo ih rešiti ozbiljnim naučnim istraživanjima i vi ste rekli jednu lepu stvar, ko će to da uradi? I poštenim. Problem je poštenja. O tome pričam. Ne, o tome pričam. A da. Za to treba da se organizuju dobri, kvalitetni, stručni, naučni timovi. To treba da uradi svaka država. Mislim, Mengele je bio stručnjak, ali kakav? To je problem. Da, dobro, to je sad ekstrem druge vrste. To je patologija, psihopatologija ljudska neviđenih razmera. Ali nećemo to u ovoj situaciji, nije primenjivo, što bih ja rekao. Mada bi neki teoretičari populacijonih eksperimenata rekli da jeste. Ja bih se ipak vratio malo na temu. A tema je nepoznata bolest. Naime, u istoriji, evo sad je rekao, puno nekih interesantnih podataka, ali suština je... Imate celu knjigu Rat mikroba između Louis Pastera i njegovog oponenta, koje ja sam je čitao, iako nisam mikrobiolog. Čovek Paster umire i kaže... Ja nisam bio u pravu, ali mislim ne možemo pričati sa Šeklerom na tu temu. Mislim da Šekler je čovjek koji se bosa vakcinama i rekao možda ubodeš jednu Sputnikovu i posle toga ubodeš jednu Pfizerovu i to je isto. Ali ne možemo pričati. Nemo da komentariš. Predsjednik Vučić je rekao prekjuče jednu vrlo interesantnu stvar,
tokom svog obraćanja, a to je da će uskoro kancer biti prošlost. Ne znam da li ste slušali izlaganje. Bilo je to meni vrlo interesantno zato što... Biorezonantna metoda peptidima možda se rešava kancer. Jedna od mogućnosti, ali mnogi kanceri su mnogo komplikovaniji i teži. Ali što sad ovo kažem? Zato što ćemo suštinski... Mi imamo tri velike izazova u budućnosti, prosto ljudi da znaju. Osnovni izazov nije ni virus, ni kancer. Osnovni izazov je proces ateroskleroze. Proces ateroskleroze i ko reši do kraja proces ateroskleroze, on će spasiti polovinu čovečanstva, jer polovina danas umire od šloga infarta, a uzročnici šloga infarta su nagomilavanje lipida u arterijima koje snabdevaju mozak i srce. I to je ono čime se ja bavim i mislim da je to trenutno najvažnija stvar čovečanstva kako rešiti proces ateroskleroze. A teško je zato što je multikomponentno i postoje mnogo faktora rizika od masnoće, od pušenja, od slabog kretanja, stresa. Svi oni zajedno dovode do tog procesa ateroskleroze i umiranja ljudi. I zato mi i dalje, ja prvi, mislim da je prevencija i to personalizowana multidisciplinarna prevencija, znači poseta lekaru je pokušaj da ovo što vi kažete svako će umreti, što je istina, proživi ostatak svog života ako na vreme krene sa prevencijom u zdravlju, veselju i jednom kvalitetnom životu. Druga stvar jeste kancer. I zaista se danas jako puno naučno radi i ono što takođe, kao što postoji mnogo različitih virusa od RNK, DNK i svih drugih virusa, postoje različite vrste kancera sa različitim mehanizmima njihovog nastanka, s tim što je svima zajednički da ta kancerozna ćelija neograničeno rasti i ubije organizam u kome živi. I treća je najveća nepoznanica, zato se zove bolest X, a to su mikrobi. Mi se sad pričamo o virusima. Molim vas, evo ja ću sada da kažem, u bolnicama širom sveta, pa i u Srbiji, bakterije odnose neverovatno veliki broj života. To su bakterije koje se često nakaleme na virusnu infekciju. Mi pričamo o virusima, oni često ne ubijaju. Oni izazivaju pad imuniteta. U padu imuniteta tu su takozvane bakterije koje već žive u nama, ne neke bakterije koje smo pokupili, to su takozvane saprofitne bakterije koje su već tu u nama i te bakterije, a mi nepravilnom, neograničenom upotrebom antibiotika stimulišemo rast tih aždaja. To su strašne aždaje koje mi gajimo u našem društvu, bakterije od kojih umiremo. I zato je neophodan konsenzus, neophodna je jedna ozbiljna društvena akcija koja će pripremiti čovečanstvo, jer s jedne strane nemate nove antibiotike, kao što nemate ni mnogo novih lekova za hipertenziju. Mi za dve glavne bolesti, a to su bakterijske infekcije i povišen krvni pritisak, nemamo, što bi ja rekao, ad hoc rešenja. Nešto što ćemo ih, kad meni dođe bolesnik i kaže od čega meni ova hipertenzija i ja mu dam lek, objasnim da je multifaktorijalna, on popije jednu kutiju, nakon godinu dana dođe sa još većom hipertenzijom i kažem, pa ste pili lek? On kaže, pa ne samo prvih mjesec dana, jednu kutiju koju ste mi dali. Šta hoću da kažem? Ljudi misle da se neke stvari mogu rešiti kao infekcija jednom kutijom antibiotika. Drugim rečima, moramo zdravstveno edukovati narod, moramo objasniti koliko je važno da veruju, što biste rekli, poštenim lekarima i poštenom zdravstvenom sistemu, jer je to preduslov da oni žive, a život je samo jedan. Mi nismo, nažalost, automehaničari da zamenimo pet puta gumu, da zamenimo ulje i tako dalje. Sećate se variole vere. Za 15 dana je cijela Jugoslavija... Ona je odličan primer. Ona je, recimo, fenomenalan primer. Ali verovalo se stručnjacima i ministru zdravlja. Tako je. I apelujem da se mora i danas verovati stručnjacima. Mora. Zašto? Eno, Nadal je verovao stručnjacima, pa ne može da igra tenis. Znaš, nije verovao, pa igra. Eno ga na Australiji. Imate objektivne i subjektivne okolnosti. Nije to baš tako jednostavno. Samo ćemo pogledati prilog, pa ćemo pogledati jedan prilog koji se naziva biološko oružje, pa ćemo ga posle prokomentarisati u studiju. Dine Borović, mogu samo gospodina Borovića, pa ćemo vas Abramovića... Ja ću samo strašno kratko, evo što imam da kažem. Mislim, a s time ćete se, verujem, složiti, mi smo ušli u društvenu fazu takve laži i samoobmane da je to prešlo sve granice. Lažemo o izborima, lažemo o vakcinama, lažemo o diplome se prodaju.
Mislim, ljudi, ovo prešlo, apsolutno mi mora se vratimo sebi i istini. To je prosta stvar. Mi Srbi ili ceo svet? Mi Srbi pre svega svet i laže i ne laže, ali mi izgleda potpuno u javnom prostoru. Vi praktično nemate istinu. Malte ne. Gospodine Borović, ja sam htjela vas da pitam, da li se možda iza ovih nepoznatih virusa krije u stvari model biološkog oružja? Pa ja malo prije sam htio da dok je Šekler proizvodio krik besnog pileta preko ekrana, da ga pitam par tih nekih stvari, jer je pisao tu znamenitu knjigu o Ukrajini. Ali iz početka emisije nisam mogao da se sjetim kako se zove onaj mikrob iz Sibira, ali kad sam video Šeklera, sjetio sam se, on se zove metuzalemski mikrob ili zombi virus. On me baš podsjetio na to, ali šta je suština? Kada neko nema argumenta, on uvek ide na urlanje i vikanje. Ja sam zaista teo jedan konstruktivan razgovor da ima. Gospodine Borović, kada zaboravimo gospodina Šeklera, nije korektno. Mora, pošto me prozvao, pa on gleda ovu emisiju, pa ćemo se mi sresti. Nemojte pričamo, znači, nije tu on. Ali ajde pričamo o onome što su činjenice. Dakle, ono zašto se izgubilo poverenje u medicinu. To. Prvo, Pfizer kompanija je platila silne oštete zbog ubijenih ljudi, zbog nekakvih lekova i vakcina i zbog prevare koje su imale i korupcije. To je u pitanju nekoliko milijardi eura. 2010. godine vi ste imali doktora... To je za njih inače pala muva na Međedalu. Da, dobro, sve je okej. 2010. imate doktora Kona koji je isto u tome učestvovao u vakcini protiv svinjskog gripa. A onda on postaje deo nekakve priče gde će on danas sada priča kako ćemo mi da se ponašamo. U tu ekipi imate još nekoliko korisnih idiota koji ne razumeju da su korisni idioti, da zapravo rade za interes velikih farmakomafija. Kada sam čuo, sad vam pričam i ovo iz sobstvenog iskustva, meni ne treba nikakve naučne teze, mada sam ih tražio, nisam uspeo da ih pronađem jer je bilo gomila papira koji su bili zabranjeni da se objave. Kao što je bilo zabranjeno da se objavi Pfizer lista nuspojava nakon vakcine, pa im je sud naredio da objave, pa su objavili jedan mali delić svega toga, gde piše da je Pfizer vakcina bila učinkovita u 20% slučajeva. Možda je ona pomogla nekom u 20% slučajeva. Ja lično sam preležao koronu, lično sam radio analize u Moskvi, lično sam te analize doneo u ovoj emisiji. I konstatovao zajedno sa svojim prijateljima, naučnicima koji su tada bili tu, da smo u sred biološkog rata. Na nekoga to deluje, na nekoga ne deluje, neko je slabija karika, neko nije. I ovo je bila jedna velika proba pred ono što možemo da očekujemo. Ja sam to upravo hteo da kažem uvaženom veterinaru, ali nije hteo to da me sasluša. Druga stvar, zašto se gubi poverenje? Ako vama vakcine proizvodi programer, nije kobasičar, metaloglodač, kako je rekao, ali jeste programer koji se bavi Microsoftom i nema veze sa medicinom. A sve to promovišu ljudi koji također nemaju veze sa medicinom ili imaju delimično veze sa medicinom. A onda vas ubeđuju da deca u školama treba da imaju maske. A onda se čudimo kada smo ih terali da po ceo dan imaju maske. Zašto im se pojavljuju novi virusi, novi problemi, novi problemi sa disanim organima. A onda posle idu naučne teze da te maske su ipak bile greška. Pa čekajte, neko mora da odgovara za tu grešku. Ja sam nekad izjavljivao da te maske donose korist samo proizvođačima masaka koji su zaradili milijarde. Drugo, imate sada novu stvar, veliki kašalj. Velika frka oko velikog kašalja. U novinama sam pročitao, kredibilnim novinama, istraživanjima, čak je to, imam ovde negde zapisano ko je to izjavio od lekara iz Tiršove, sva deca koje imaju velike kašlje su vakcinisana protiv velikog kašlja. Pa čekaj, pa kako me sad teraš da idem ponovo se vakciniš? A onda ide odgovor, to vi vjerojatno bolje znate od mene, da to vakcina ne važi ako je prošlo više od 10 godina. Dobro, malo generalizujete sve što ste... Ja razumem da vi branite struku. Ne, ne, ne samo branim struku. Ja razumem da je u vašem prisustvu vrlo teško da ja pričam o svemu ovom. Ne, ne, ali poluinformacije ste iznali baš mnogo. Čekajte, svi su vakcinisani protiv velikog kašlja. I svi su oboleli od velikog kašlja. I onda me vi zovete, ne vi, nego neko me promoviše. Pa zato su oboleli što su vakcinisani. I kaže, idite, vakcinite se. Pa čekaj, ko je lud ovdje? Ako smo oboleli, a imali smo vakcine,
i vakcinisani smo protiv toga. Zašto me ponovo zoveš? Odnosno, nemoj o tome da mi govoriš. Ko vas je zvao odraslog da se vakcinišete protiv velikog kašlja? Kako? Nisam čuo. Ko je vas odraslog zvao da se vakcinišete protiv velikog kašlja? Ne, ja imam dete. Ja pričam o mojoj deci. Koja je već vakcinisana. Ma kakvi, to mi napada mi na pamet. Pa, eto, a ovaj, nego ja pričam znači, o drugoj deci koja su se vakcinisala. Malo ste izneli poluinformaciju, da. Ne, ne, nije poluinformacija. Pozvano je, pitanju je DTPR, inače vakcina koja je obavezna i koja štiti ne samo od pertusisa, nego još i od difterije, od, znači drugih. Znači, da, ovo je malo baš ozbiljna priča, gledaju nas ipak široki auditorij. Čekajte, šta je poluinformacija? Moram da vam sad, nemajte da odete u stručno ne, ne, pa, objašnjavanje. Ne, ne, ja odem u stručno objašnjavanje zato što ne, prosto moram ljudima da objasnim koji nas gledaju da sada ulazite u jedno polje mnogo opasno. A kažu ću vam sa stručne strane zašto je mnogo opasno. Malo pre sam pomenuo da postoje vakcine između kojih je i ta vakcina protiv velikog kašlja, koja je stub zaštite od jednog ozbiljnog oboljenja. Ljudi moraju znati, i ja hoću javno to da kažem, da su upravo te vakcine stožer preživljavanja ogromnog broja dece. Pre te vakcine je od velikog kašlja, od morbila i od drugih oboljenja umirao veliki broj dece. Ne u Srbiji, nego i u svetu. Zato vas molim, ja tu moram da reagujem, nemojte te antivakserske stavove protiv vakcina koje su decenijski, milenijumski pokazale svoju učinkovitost o kojoj pričate. Postoje možda pojedinačni slučajevi u kojima se desilo da se vakcina zbog problema sa imunitetom nije adekvatno primila, pa je osoba obolela. Ne želim da pojedinačni slučajevi ugroze ozbiljno civilizacijsko dostignuće koje se zove vakcina koju, kao što su već rekli, primaju milijarde ljudi. Ja vama dozvoljavam ne, izvinite, da imate vi ste antivakserski stav. Nemam problem s tim, nikakav, verujte mi. Ali neću da ljudi ostanu u zabludi, da svoju decu ne odvode kod lekara i vakcinišu se protiv oboljenja koje su, molim vas, u pitanju su zarazna, masovna oboljenja, od koje se štite životi dece primjenom vakcinacije. Gledajte, i to je crta preko koja ja pređu. Sad ćete dobiti veliki aplauz od farmakopriča, ali ja da vam objasnim. Nemojte, molim, skakve farmakopriča, deca će umreti, pa nemojte to raditi. Ne. Pogrešno ste mi. Pričamo o deci. Druga stvar je COVID. O COVID-u možemo da raspravljamo da li je dobra ili ne ovakva nakva. Ja nisam rekao. Nemojte mi veliko kašto priča. Čekajte, ja nijednog trenutka nisam rekao da vakcina koju je trebao dobiti protiv velikog kašlja ne treba da dobije. Ja sam izneo činjenice. Pitali ste me. Zašto se izgubilo poverenje? Izgubilo se poverenje zato što stručnjaci izlaze u javnost i kažu od 295 dece oboleli između 10 i 15 godina, svi su vakcinisani. Ja to nisam čuo. Evo da ću vam tek da počitati. Nije problem. Da vam kažem. Čekajte, evo ja vam sad kažem. Ako je tako, šta je onda? Šta onda ako je tako? Apsolutno je. Šta je onda u tom slučaju? U tom slučaju je da će... Su ta deca umrla od velikog kašlja? Ne. Sve da su vakcinisane. Ali ja vam kažem istorijski. Je hiljade i milijarde dece je umrlo pre te vakcine od velikog kašlja. Znači, molim vas, nemojte se igrati. Odgovorno kažem roditeljima, vakcinišite vašu decu da biste sprečili bar teže oblike i smrt. Jer ne možete se igrati sa oboljevanjem od masovnih zaraznih bolesti. Sve u redu. Znači, tu podvlačim liniju. Zašto onda kažu... Farmakomafija, priča, zaređivanje... Možete pričati za nove vakcine, možete pričati o Pfizeru. Nemam nikakav problem, jer je ta epidemija imala i čudan tok i čudan početak. Da vam kažem, ja sam navikao na različite te pogrde naziva antivakser. Ja sam sam vakcinisan kao mali, niko mi nije ni pitao koju ću vakcinu, otišao, odveli me u dom zdravlja, izboli me, ne znam ni sa kojim vakcinama sve. U vojsci kad sam bio također sam primio 3, ne znam, niko mi nije ni pitao šta je to. Ali vam kažem. To je dobro. Ne, to nije dobro. Pa tad je možda bilo dobro jer, je struka postojala i postojala je odgovornost za ono što tako radite. Nemojte tako, postoji danas. Danas je struka pod finansijskim uticajem. Potpuno neistina. Ma kako neistina? Nemojte mi pričati, pa ja imam sve lekare na spisku koliko dobiju od koje farmakopriče da bi promovisali. Ovo je nacionalna televizija, znači gnusam se ideje da vi vređate struku, da su lekari potplaćeni i plaćeni. Na ovaj način neću da diskutujem. Čekajte, kako nije... Ovako,
ajmo na vaš teren. Kad već imate tako divne ideje da je struka potcenjena, plaćena, izvolite, gospodine, izađite sa imenima i prezimenima spiska lekara koji su plaćeni i koji su ukaljali ugled struke i nauke. Sa imenima. Ne možete izaći na nacionalnu televiziju i pričati paušalne osnove, struka je izgubila kredibilitet, lekari su plaćeni, farmakomafije. Znate, to su predivne generalizovane opšte teme. To je kao kad bi ja izneo i dao paušalne ocene o pilotima, o prodavcima u samoposluzi, o novinarima. Znači, ne dozvoljavam paušalne, opšte generalizovane ocene o struci i lekarima koji život svoj daju svakodnevno, spašavajući ljudske živote u operatornim salama, ambulantama. I molim vas, ja ne pričam o njima. Ne, ja ne pričam o njima. Znači, struku u Srbiji koja je možda malo... Ozbiljno se bavimo svojim poslom. Ova zemlja je ozbiljno organizovala zdravstvenu službu. Mi svakodnevno radimo sa pacijentima. Ozbiljno svoje zdravlje ugrožavamo da bi spasili druge ljude. Slušajte, i struka, zdravstveni lekari, medicinske sestre i svi zaposleni u bolnicama ozbiljan posao rade. Možda i verovatno najozbiljniji u Srbiji. Vidite, polemišete sa mnom, ja uopšte ne pričam o tome. Dakle, ima zaista sjajnih lekara i zaista dobrih, ali ja ne pričam o tome. Ja pričam o tome da kad hoću nešto da uradim u Srbiji, ako mi nešto nije dobro, ja moram nađem vezu da bi došao do nekoga. Ne morate da nađete vezu. Ne moram da ja imam operaciju, moram sam tražim preko 15 ljudi da bi došao kod onog koji je najbolji tamo. I onda sam otišao privatno sve to da uradim. Dakle, ja pričam o svom iskustvu i pričam o mom okruženju. I sada ne bi ja uzimao ovdje slovo, ovdje je bilo pitanje zašto se gubi poverenje. Gubi se poverenje jer je svako izlazi u medije iz sfere medicine i govore oprečna mišljenja, čak pogrešno. Ti si malo pre rekao, Šekler je rekao, možemo da se bodemo sa tri vakcine različite. U istom danu drugi epidemiolog kaže, ni slučajno. Pa i jedan i drugi su stručnjak. I koga da slušam? Ja pričam o gubitku poverenja, a ne o tome da li će neko da se vakciniše ili neće. To što vi imate lično gubitak poverenja ne znači da na nacionalnoj televiziji ne možete to reći ljudima, a postoji 1000 zadovoljnih pacijenata kojima prvo veruju lekarima, zadovoljni su jer ih kvalitetno leče. To ćemo da vidimo. Šta, to ćemo da? Pa to se vidi, to svako zna u svojoj priči i svojoj porodici. Ja, verujte mi da oni znaju ovo što ja govorim, ja ne izmišljam. Vi ste onda oportunista, pa niste jedini. Znači, postoje ljudi koji normalno rade, normalno funkcionišu, normalno se leče, normalno žive. Ali znate šta, počelo je da se priča o poverenju lekare, znate kad? Kad se otkrilo da je predsjednik Svjetske zdravstvene organizacije jedan u stvari etiopski marksista, nikakve veze s medicinom nema, a svi svjetski lekari, vlade, svi su ga slušali, ceo svet je slušao neko ko nije lekar. On je dao instrukciju u vezi COVID-a. Zatim na nacionalnoj televiziji, ja video, evo, verujem da ste svi videli. Ovo sam rekao da možemo da pričamo. Da završim. Na nacionalnoj televiziji, svi ste videli kao i ja, da je predsjednik Republike i doktor Nestorović, koji je bio član kriznog štaba, izjavili sljedeće. Prvo, da je najsmešniji virus na svetu, a poslije toga da on to leči sa dve rakije, predsjednik. Pa kakvo poverenje posle toga može čovjek da ima bilo u takvo društvo? To je izjavio gospodine Storović. Pa, svi znate. Ugledni profesor. Pa, pored predsjednika države, nije izjavio u kafani. U okolnostima koje su bile, koje su bile. I sad je u Skupštini. Sad je nagrađen da uđe za poslanik. Njega je narod nagrađen. COVID priča je potpuno specifična. COVID priča je potpuno... Ali tu se pojavilo poverenje. Zato se pitaju ljudi. Ta priča ide od 1983. možemo da je pratimo od AIDS-a za koji danas nema leka. Dakle, to je najprofitabilnija bolest na svetu. To je bolest koja je donela tolike milijarde svima i ne znam, farmacije i tako dalje. Ali COVID je zaista specifičan i sad mi kad govorim ja hoću da relaksiram temu, jer ovo jeste vreme za pričanje. Ovo je a to je svjetska pandemija, zato je problem. Treba da se sučelimo da se ne bi dogodilo sljedeći put. Da se ne dogode ovakve greške sljedeći put. Mi sad na svjetskom nivou, mi imamo ozbiljan je podatak. Dakle, čovjek, lekar američki izlazi kod Takira Carlsona koji je sljedeći potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država, da se ne šalimo. Ovo je koji kaže, ove mRNK vakcine, prema njihovim evidencijama, 17 miliona, pretpostavljaju 17 miliona života. VAR sistem, primarni sistem, ne znam koliko ima, ali to su ozbiljne stvari. A onda imamo u pozadini toga, sad je istraga u Sjedinjenim Američkim Državama u Kongresu, bilo je prošle nedelje saslušanje, ko je doneo naređenje od 6 stopa, znači 2 metra daljine.
I naravno, Fauci ne može se setiti, Robert Collins ne može se setiti, niko ne može se setiti i sada istraga ide dalje. I dolazi se do izvesnog Carlosa. Kaže, ko je Carlos? Kaže, Carlos je čovjek s Yale-a. I oni na Yale, ko je Carlos? Carlos je moj kolega, novinar koji je zapisao negde 6 stop, ali nije problem. Što je on napisao tekstu, što je sam... Nego dan kad je on napisao i sljedeće nedelje počinju da rade štamparije sa onim tačkama što imamo u samoposlugama. Znate, na 2 metra. Znači, već počinju da rade fabrike za štampanje svega toga. Lepi se po autobusu i tako dalje, tako dalje. Kada govorimo recimo o zaključavanju, pa znate kako je došlo do priče o zaključavanju? Znači, ovo je prvi put u istoriji da se zdravi ljudi zaključavaju, a nema veze. Znači, prvi put u istoriji. I sada, tragajući za tome, dolazimo do nekoga, Washington Post je preneo, da nije preneo, znači, Albuquerque News nikad ne bi bio, ne bi došlo priča. Znači, devojčica se zove Laura Higgins, imala 14 godina. Dakle, njen otac je bio jedan od, u Los Alamosu, jedan od naučnika koji se bavi među ostalog modeliranjem, je najbolji modelar bio. I kada je došlo do ove prve epidemije koji beše pileći grip, nemam pojma, 2005-2006. Godina, kada je bio predsjednik Bush u to vreme, on je pozvao svoga ovog generalnog lekara i rekao mu je, tada je bio taj, prvi put se pričalo kako može svet da se, da svet upravi. I su pitali ga, koji su tvoje preporuke? Kaže, ovaj čovjek kaže, pa lečit ćemo kao što smo lečili do sada u medicini, nikakav problem nije. Međutim, čovjeku je bilo toliko to sumnjivo da je pozvao drugog lekara svog ličnog, koji je opet našao ovog iz Los Alamosa i Bush im izdao zadatak, nađite mi način da zaštitimo populaciju. I čovjek se vraća u Los Alamos, u Albuquerque u stvari, koji je najbliži grad, i se padnemo na pamet da mu ćerka ide u 7. i 8. razred i kaže, aha, vi deca ste vi ti koji imate najveću frekvenciju, najviše fluktirate i koliko ti ljudi sretneš tokom dana. I to daju tadašnji 7. razred osnovne škole i deca napišu da recimo deca se 100 ljudi sretu tokom dana i oni su bili ti koji su prenosići. Na taj način nastaje model zaključavanja. I na taj način deca i svi mi smo bili zaključani na rad od devojčice koja se zove Laura Higgins, 14 godina. Dolaze im novinar na vrata. Albuquerque kuca i naravno, ona otvara vrata, jeste vi ta, ja sam ta. Ali mi govorimo o stvarima, pa kod nas jedna, nema veze. Kod nas je žena pričala da virusi leti. Kaže, ja sedim ja na 3. spratu, deca se ide dole, virus došao i mene je zakačio. Znate, to je ozbiljan, mislim, ja govorim o struci, dakle, ja govorim o testu inteligencije, ja govorim o istini koja rezonuje. Mi moramo pričamo da se ne dogodi da opet izađu neki ljudi i da ovakve ludosti pričaju i da im se ljudi... Jer ovo je, to je totalitarizam što je bilo. Apsolutni totalitarizam. Psihologija je totalitarizma. A ko je to podržao tu retoriku? Molim? Ko je podržao tu retoriku? Ko je podržao to sve što si ti sada rekao? Pa ja nisam, ja sam napisao pa knjigu o tome 2020. Pa godine. Pa struka je podržao. Pa, ne, ja upravo govorim o nepoverenju koje se stvorilo. Ne, ali kažem, ovo je sada, ovo je vreme za uspostavu poverenja. Mi imamo, kažem, X, ja sam objasnio šta je X. X je Twitter, zašto? Njima je infodemija, znači glavni neprijatelj. Glavni neprijatelj je obično racionalno razmišljanje. Glavni neprijatelj je razum. I mi ratujemo protiv razuma. Ne samo u ovom. Mi ratujemo, pa pogledajte ovaj rat u Ukrajini, pa pogledajte u civilima. Civili, ne znam, nisu ove juče što pobišu u Donjecku, nema veze, ove u Gazi nema veze, to nema nikakve veze, ali ima veze kada recimo neki palestinac napravi haos u Tel Avivu i ne znam, 10 ljudi povredi kolik. Znači, mi govorimo ovdje o ratu protiv razuma koji se vodi. I zašto plediram? Pa da ne budemo nerazumni, da se ne svađamo, da hajde da vidimo da uspostavimo način komunikacije između struke i struka mora da bude poštena prema sebi. Gospodine Vujičiću, znate gdje ima to? Ima, ali kod braće Grima. Neće taj razum nikada. Ja vam kažem da hoće, ja vam kažem da ovo je promjena, apsolutna promjena paradigme razmišljanja, ovo je paradigme svesti. Ja vam kažem da su ljudi, kao ljudi, baš to imamo različite mišljenja. To znači da je promjena paradigme i da je vreme da se dogovorimo. Ali neko odlučuje u naše ime, a to je tema s kojoj ćemo odlučujemo samo vi. Kasnije ćemo razgovarati. Izvinite, molim vas, mi odlučujemo o tome. Gandhi je, evo samo Steve Jobs. Znači, Gandhi, čovjek koji je u svojoj autobiografiji, ja sam kaže, nisam bio nikakav u školi, nisam imao nikakvu snagu, nisam bio nikakav govor, nisam bio ništa. Šta je bilo? Govorio sam istinu i ceo život sam govorio istinu i rezonovao se i tako je propalo
Britansko carstvo kod njih. Znači, samo istina. To je promjena paradigme koju svi mi osjećamo da stvari menjaju. Nisam siguran da je tako propalo Britansko carstvo, ali nećemo da analiziramo to. Nećemo da analiziramo. Imamo sada jedan prilog koji se zove EMA vakcine u zagradi greška. Ajmo da pogledamo prilog pa ćemo posle pričati. Evo, odgledali smo ovo manje više pažljivo. Ja bih vas pitao, gospodine profesore, šta bi vi rekli na ovo? Moram priznam, oni dosta sažao u ovih nekoliko minuta sve, jedan veliki broj pitanja koja je vakcinacija protiv COVID-19. Mada malo ova emisija vidim da ide više ka vakcinaciji nego o temi, a to je bolest X i tako dalje, što se meni lično ne sviđa, jer smo više puta otvorili ista pitanja, ali ajde, možemo da ih prekomentarišemo i po peti put. Naime, za razliku od, kao što sam rekao, drugih vakcina, vakcine za COVID-19, to je moje lično mišljenje, nije ispunila u potpunosti svoju ulogu i na taj način se upravo dozvolilo da se otvori Pandorina kutija velikog broja pitanja. Koliko je efikasna, koliko je opasna, koliko je bezbedna. Ja ali sam ipak rekao, su nas natjerali da se vakcinišemo. Ne, i to je primorali sad... Ne, polako. Nisu nas primorali, koliko znam, vakcina protiv COVID-19 nije bila obavezna vakcina. A niste mogli da idete da radite, niste mogli da putujete. Da, indirektno da, ali direktno ne. Da budete posle 8 u kafani. To jeste totalitarni jedan način da dovedu... Bili smo zatvarani. Sve je to tako. Mi stariji nismo mogli da idemo na ulicu. Ta naknadna pamet drugačija. Znači, u to vreme, kao i u svako vreme gde se uvode norme, ima ljudi koji se normama priklanjaju, ima ljudi kojima od normi beže. Neki put su ti ljudi u pravu, nekim drugim situacijama su neki drugi ljudi u pravu. Šta hoću da kažem? U ovoj situaciji naknadna pamet je pokazala zaista da te totalitarne norme nisu dale adekvatne rezultate koje jesu, ali da. Neću sada podsjećam situaciju u kojima ljudi koji nisu slušali savete u nekim drugim epidemiološkim situacijama nisu bili u pravu. Ali ajde se ovdje zadržimo da ova vakcina nije ispunila svoje očekivanja. Ono što bih ja samo htio da završim, neću dugo o tome i da se vratim na ono što sam već rekao. Dužni smo mi stručnjaci, kad se već proziva struka, i ja apelujem na ljude koji se time bave da daju jednu opsežnu, poštenu, kvalitetnu analizu šta se u stvari dešavalo u te dve godine 20. i 21. i da zarad bolesti X i tog fiktivnog plašenja naroda, zarad pripreme za buduće scenarije, mislim da je ta analiza veoma važna. Vi verujete u mogućnost postavljanja bolesti X? Da će Ma se ne, jednog ne, dana... Ja se slažem i sa Šeklerom oko toga i sa svim ovdje da bolest X ne postoji. Ali je ideja, kao što i Šekler rekao, i ja stojim iza tog dela priče, ta priča svetske zdravstvene bolesti X je pokušaj, možda pokušaj, ali mi svuda vidimo teorije zavere, pa sad neko vidi kvalitet, neko vidi odmah farmakomafiju i ideju za sve zavisi od... Evo, znači, to je ta priča. Ma nije priča, to je činjenica. One Health program je čisti totalitarizam. Znači, to je program Svetske zdravstvene organizacije čisti totalitarizam. Svetska zdravstvena, nažalost, kod COVID-a izgubila... Ja sam radio za Svetsku zdravstvenu kao saradnik davno, ne skoro, do 2002. godine, upravo oko polije i neke drugih stvari, u humanitarnom delu, da se odmah ograničujemo ovde u ovoj zemlji. I tada je Svetska zdravstvena i dugo imala, po meni, potpuni kredibilitet, zaista kod COVID-19 i kod mene lično izgubila deo kredibiliteta i moguće da ste potpuno u pravu. Nemam... To je zvaničan program, može se daći. Ono što hoću da kažem, da ako se desi da narod preko ovih emisija različitih tekstova, poluistina, neistina, izgubi potpuno poverenje u struku. I priča struka ne zaslužuje poverenje je jedna od najopasnijih priča koja može da se servira narodu. Zašto? Mi možemo da dajemo sumnje, možemo i da kažemo teorije zavere, možemo i da pričamo o ovom milionome, ali... ideja da ste ušli u avion koji ne radi i koji će da se sruši je jedna od najopasnijih ideja ako ulazite u avion. Jer zdravlje je ultimativno najvažnija stvar koju svaki čovjek ima. Ponavljam, ne postoji za svakog pojedinca, pa i društvo u celini, važnija stvar nego zdravlje.
Naravno da društvo mora, a i mi lekari svojim ličnim, samo ličnim činom, moramo da damo poverenje narodu u struku i po meni je to jedino što nam opstaje. I ja ovde ne branim struku, struke radi. Ja branim struku zdravlja ljudi radi. Jer bolje je da ja branim struku kao lekar koji je 32 godine u praksi i koji je završio sve što se može završiti, nego da idu na doktora Googla, doktora Yahoo-a, šarlatane, travare, što danas im se kao opcija nudi svakodnevno u etru i u društvenim mrežama. I mislim da poruka koju moramo da pošaljemo građanima je da imate lekare kojima ne verujete, u redu, nađite lekara kome verujete, ali lekare. Pa da. Znači, nađite lekara kome verujete, a ne da kažete da ne verujete nikome. To je priča koja je katastrofalna, koja je beskorisna, primitivna, senzacionalistička. Znači, u struku se vraća poverenje samo kvalitetnim radom kvalitetnih lekara. Da li ste možda čuli za ovu novu bolest X? Ne, nisam čula. Da li se bojite možda neke nove bolesti? Ne. Pa ne znam, ne su ništa ni objasnili. Tako da ne smo upućeni, nemamo pojma nikako da se sačuvamo ni... A jel se plašite možda toga? Da, da. Pošto imam i druge bolesti pridružene, ne znam kako će da bude ishod. Nisam. Ovo je gripšće sad. Pa ima neka bolest, zove ima se X. Ima neki bolest, ali nema ni temperatura, nema ništa, ali kašlje ljudi. Da, i ne znam šta. Ja za sad, hvala Bogu, dobro sam. Jel se bojite te neke nove bolesti? Pa ne. Hvala Bogu, ne. Jeste li imali nekih problema kada je bila korona? Nisam imao nikad korona. A švicao sam se dva puta. I nisam nikad imao. Da li ste čuli za ovu novu bolest koja se zove X? Ne, nisam. Novu bolest? Ne. Nisam. Da li se bojite nekih novih bolesti? Ne. Ako imaš sreću, imat ćeš sve. Nemaš ti sreću, nemaš zdravlje, nemaš ništa. Evo, pogledali smo anketu šta naši građani misle na ovu temu. Doktore, ja sam htjela vas da pripremim. Koja je realna priprema ukoliko dođe, ukoliko moguće dođe do te nove bolesti X i moguće pandemije? Da li će ta pandemija biti gora nego korona? Vaš poslednji sagovornik je imao fantastičnu rečenicu. Znači, treba da imate zdravlje i sreću. Da. To je jako važno, tad imate sve. Znate onu staru da bolestan... Zdrav čovjek ima hiljadu želja, a bolestan samo jednu, da bude zdrav. Naravno, svi kažemo mnogo zdravlja i sreće, jer neki put imate zdravlja, ali sreća pravi ozbiljan problem. Naime, ajmo da govorimo sada baš ozbiljno i da vaše gledalce upoznamo sa nečim što je najvažnije u njihovom životu. A to je prevencija. A to je zaštita od svega što ugrožava njihovo zdravlje. To je najodgovorniji, najkompleksniji, najbitniji pristup. Ja se prevencijom bavim jako dugo. Trenutno sam upravnik Centra za prevenciju Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje i predsjednik jednog velikog udruženja koje se bavi prevencijom. I odgovorno tvrdim da je bolest X bolest koja se nadvila nad svima nama, a koja je posljedica nezdravog načina života koji nas okružuje. I da kažemo da kombinacija stresa, kombinacija pušenja, kombinacija loše ishrane, loše fizičke aktivnosti, ne odlaska kod lekara, ne samo zbog nepoverenja u struku, nego zbog neodgovornog odnosa prema samom sebi, se kombinuje i uz genetiku koja je tu prisutna, pol i godine, daje jednu neverovatnu formulu koja rezultira nečim što se zove kataklizma u najavi. A znate, pitanje da li se bojite. Prvo, narod se ničega ne boji. Ovo narod je skoro sve preživeo. I rat, i znači, bombardovanje, i epidemije, i sankcije, i siromaštvo. I to tako traje već godinama i decenijama, pa i više. Tako da strah mu nije inherentan. Ali, pa čak i taj strah o smrti, ali kao što je kolega rekao, mi moramo da umremo, ali ajmo da poživimo ovaj život koji imamo kvalitetno. Da bismo to uradili, moramo ojačati svoj imunitet, moramo ojačati sebe. On se, uz ovo sve što sam naveo, korekciju faktora rizika, jača i prijateljstvom
ljubavlju, jednim finim odnosom prema svojim bližnjima, ne samo u porodici, već i u radnoj zajednici, gde god da je. I mislim da tu poruku trebamo da prenesemo našim gledaocima da rade na sebi. Jer raditi na sebi znači raditi na svom... Znate kako Svetska zdravstvena, o kojoj puno pričamo i njenom kredibilitetu, je definisala zdravlje kao fizičko, mentalno i socijalno blagostanje. I moramo raditi na sva tri blagostanja istovremeno, jer je to jedini način da ostanemo zdravi, a nažalost bolesti nas vrebaju u savremeno doba iza svakog ćoška. I suštinski, i tu ću završiti, bolest X je svuda oko nas. Bolest X nije ni virusna, ni bakterijska, samo ni infarkt, ni šlog. Bolest X je ona bolest koja te zakači kad se najmanje nadaš, koja te praktično načini invalidom od depresije, od anksioznosti, od pritiska povišenog, od hiljadu stvari koje nas okružuju. I svako od nas, nažalost, ima nešto što može da koriguje, a ko to radi, upravo mi u centrima za prevenciju gledamo organizam u celini. Ne gledamo mi samo srce i krvne sudove. Mi gledamo organizam u celini. Gledamo slabe tačke sa samo jednim ciljem da očuvamo zdravlje, da tog čoveka pripremimo i za X, i Y, i Z i sve ono što ide dalje. I mislim da ljudi zaista moraju to da shvate, da kada imaju zdravlje mogu sve drugo da rade, kada nemaju zdravlje, apsolutno im je džabe sve. I da to zdravlje potraže u sebi i lekaru kome veruju. Jer moraju da veruju nekom lekaru, kao što moraju da veruju nešto u životu. Neverovanje u lekara nije verovanje u lično samo lekara, to je verovanje u zdravlje. Kad verujete u zdravlju, nađite tog zdravstvenog radnika koji vam uliva poverenje svojim odnosom prema vama, držite se njega, jer je to, vjeruju, veoma važno da vi živite zdrav život i kvalitetan život. Doktor, imamo jednog gledalca na vezi. Prvo, dobroveče, ko nam se javlja? Hvala, dobroveče. Ljubiša iz Negotina na privremenom radu u Austriji. Je li imate neko pitanje za naše goste? Imao bih pitanje za gospodina doktora. Nisam od početka sa vama, ne znam ime, u tamnom sakovu. Izvolite. Interesuje me ovako. Zašta služe vakcine protiv neke bolesti? To je tačno protiv korone. Imao sam prijatelja koji je bio vakcinistan sa tri Pfizera, koji je zaglavio u Kruševac u bolnici i koji se jedva izvukao. Ako bih mogao da dobijem odgovor. I imao bih još jedno pitanje. Kako može unapred da se zna da dolazi neka misteriozan virus? Izvinite malo na gramatici, ali razumemo se, mi pričamo srpskim. I kako za taj virus nakon 2-3 meseca mogu da izmisle vakcine, a ne da je Bože nikome za rak ne može da se izmisle još. O čemu se tu radi? Eto, odlično pitanje. Oba pitanja smo, ja mislim, već odgovorili u prethodnih dva sata. Još jednom, u skraćenoj verziji. Znači, zaista, vakcina protiv COVID-a je pokazala mnogobrojne slabosti. Neko veruje da je više pomogla, neko više veruje da je odmogla. Verovatno istina negde na sredini. U sve ostale socijalne, ekonomske aspekte koje su je pratili. Ali najbitnije je da se on izvukao, jer se, nažalost, mnogi nisu izvukli sa ili bez vakcine. I eto, ako bi pitali mene kao lekara i stručnjaka, moja najveća zamerka vakcini protiv COVID-a, sem što nije bila dovoljno ispitana, što je, naravno, dovoljan razlog za veliku debatu, jeste što su i ljudi koji su primili vakcinu umrli, što pokazuje njenu definitivnu manjkavost. A vakcine služe, i to ću vam reći, da upravo spreče od smrtnog ishoda. I činjenica je da vakcine ne mogu da vas spreče da 100% ne obolite od određene bolesti, ali osnovna svrha vakcine je da vam podigne imunitet na taj nivo, da vam odbrani, da vas odbrani od te infekcije, da se ne završi smrtnim ishodom. A drugo pitanje je bilo vezano za tu misterioznu bolest. Ja sam tako shvatio ovu emisiju,
da pričamo o svim nedaćama koje nas potencijalno mogu napasti. A kao što ste videli, imali smo dva primjera. Jedan su virusi, drugi su bakterije. To nismo prokomentarisali. Priču vezano za bakterije i bakterijske proteine. I pazite, mi već imamo ozbiljan problem koji je isto biološki rat. Što je rekao Dragan, to je da ljudi koriste određenu hranu da bi, to je gospodin rekao, instalirali određene bakterije sa proteinima kao toksinima u naš crevni sistem i doveo do bukvalno trovanja i umiranja. Sad neko će to prokomentarisati, super, to je odlično za ove što proizvode probiotike, jer će oni za to zaraditi, ali ajde krenemo od početka. Postoje mnogobrojni filmovi iz Hollywooda i dalje koji pokazuju zaražavanje vode. Imamo i scenu iz Otpisanih kako spašavaju vodovod u Beogradu za vreme Drugog svetskog rata, ali šalu na stranu, hoću da kažem da je biološki rat nešto što je očigledno, što je aktuelno. Teško ga je definisati. Vi, novinari i filozofi, možete mnogo bolje od nas lekara da definišete kako počinje. Ali ono što je problem u tome da su ta masovna trovanja ipak relativno uočljiva. Ako su našli takav sofisticiran način da putem hrane ubace toksine u naš organizam, za početak nije to ni tako jednostavno. Treba naterati ljude da jedu istu vrstu hrane u masovnoj upotrebi, što malo ipak izaziva skepsu. Ali ako je priča... Imate u osnovnom i priču koja je meni uvek bila interesantna, a to je chemtrails. To je zaprašivanje iz aviona, koja suštinski neko gleda kao biološki rat, neko ne, zato u stvari hemijski, ne biološki, ali to je nešto što je bilo vrlo aktuelno i na kraju se nikad nije izdiferenciralo. Meni je moj rođeni brat rekao da je pobegao da živi u Australiju, da bi izbjegao chemtrails iznad Evrope i Afrike i Azije i tako dalje. Ali očigledno, to je interesantna priča. Ali nema više. Posle rata u Ukrajini. Da, posle rata u Ukrajini nema. Ovo oko hrane uopšte nije teško naterati ljude. Evo, da li znate, recimo, šunka s jajeta? Jaja i šunke, omlet ovo. To slovi kao najbolji doručak. Šta ćemo sa vegetarijancima? Ne, ali gledam, znate ko je to izmislio? Brnajs. Gospodar propagande Bernays 26. godine, on je autor propagande, dakle čovjek je imao prijatelja koji ima farmu jaja, imao jednoga sa slaninom i oni su se dogovorili, ajde da propagiramo jaja i šunke, tako nastaje taj čuveni omlet ili kako ga bi vezano. Kako je došlo do ekspanzije, pušenja kod žena? Pa tako što su se dogovorili da lepe žene slikaju na kutiji cigareta i raste promet. Kako je došlo do zabrane pušenja? Gospođa se zove Brundtland, ona je bila u dva navrata, ovo još uvijek je živa gospođa, u dva navrata je bila i šef SZO, ali ona je dobila zadatak iz Zemljskog kluba da pokuša da sprovede jednu globalnu, široku akciju protiv pušenja i zaista to je akcija koja je sprovedena. Naravno, urađena je matematika duvanska industrija, koliko donosi, koliko ne donosi, tako dalje. Tako da i gospođa Brundtland je uspjela to da dovede u jednu fantastičnu, na jedan fantastičan nivo. Sad ne govorimo štetan, je verovatno duvan štetan, ali govorimo o tome... Danas imate i koncept smanjenja štetnosti duvana. Pa ne, štetan je, pa mislim, ne govorimo o tome. Imamo još jedno uključenje, pa ćemo nastaviti razgovor. Prvo, dobroveče i ko nam se javlja? Dobroveče, poštovanje svima. Ja moram da nešto prokomentarišem i pitam za ovaj virus. A pre nego što to kažem, htjela sam da dam neki moj komentar u vezi ovih vakcina. Pošto sam zdravstveni radnik sa iskustvom od 43 godine. Nije bitno šta sam radila, ali debelo iskustvo imam kliničko. Da ne bismo mi upali kao narod u istu priču. Tema je sjajna, tema je vrlo, vrlo bitna za nas građane. Ko je iz struke i ko nije iz struke i da li ima poverenja, nema poverenja. Jasno je da nama je to da smo mi svi različiti i ne možemo mi svi, i jedan čovjek ne može biti zadovoljan sa svima. To je normalno i logično. Od uvek bilo i bit će. Ali svaka čast određenim profesijama, što ja kao struka kažem, skidam kapu hirurzima, koji zaista mogu da urade, jer hteo ne hteo mora, jer ako ne uradi kako valja, zna se da će da odgovara. Ostalo je sve, znate kako, svi imaju svoj stav. Međutim, mi kao narod moramo da se spasimo kao građani. A kako? Kao prvo,
Strašne polemike smo slušali i nepravde u vezi ove koronavirusa i ostalih i naših navodnih komisija koje su izlazile iz struke i govorili različite teme. Neke su čak i nekima koliko znam tražili i oduzimanje licenci. Međutim, zbog širenja panike, ovo nije panika, ovo su ozbiljne stvari da građani moraju ozbiljno da slušaju i da naša struka mora da sluša građane u ovakvim situacijama, a ne da nam se nameće zdravo sa šta ćemo mi da radimo i kako ćemo, a da bi mi to izbegli, da ne budemo opet u situaciji, narode, izađite, vakcinišite se, ili vakcina ili umiranje. To su reči naše premijerke bile koja je lično izlazila. Možete li onda zamisliti šta je u glavama ljudi koji recimo to čuju šokantno? Za mene je bilo šokantno, koja sam sve znala i znam. A zamislite za običan narod i ostale mere i sve što su sprovodili i sve što su dragi komentarisali naši gosti u vašim emisijama, pozdravljam svaka čast, koji su se trudili da iznose istinu, da osvetle stvari, da pojasne činjenice, da narod ne paniči. Govorili su upravo koliko je štetna i koliko je misteriozna ta vakcina i ko je bio razlog. I to iz struke on je znao. Međutim, presing je postojao na narod i određene profesije. Žalosno je da se narodu pripisuje i antivakserima. Ako neko progovori protiv vakcine, molim vas, naša vlada ih je sankcionisala, nazivala antivakserima, a naša je premijerka lično izašla i rekla narode ili vakcina ili umiranje. Pa molim vas lepo, gde su nam oči, gde nam je pamet, gde nam je narode, pozivam narod da se probudi, da se osvesti, da priča međusobno, da čita stručnu literaturu, da sluša stručnu struku, onu koja je provela, ne, koja ne potiše. Evo, gledali smo priloge šta ti govore ljudi koji govore. Niko tu ništa nije istisao iz prstiju, tu su činjenice vrlo bitne za diskusiju i dokazivanje. I na kraju i odgovornost tih koji nas dovode u takvu situaciju. Mi kao narod i mala zemlja možemo da se zaštitimo jednim potezom da izađemo iz Svetske zdravstvene organizacije. Hipokratova zakletva je lepo rekla, dužan si kao lekar da lečiš po svojoj savesti, znanju, da daš sve od sebe, da znaš šta da primeniš. Nije lek svaki za jednog istog ili stotog ili za sve ljude na svetu. Znači, lekar je taj koji određuje kako će da leči čoveka, šta će da na njemu primeni, koji će lek da mu da, a ne da mu Svetska zdravstvena organizacija, neki tamo koji nema blage veze s medicinom, komanduje i govori šta ćemo mi, koje mere ovde da... Hvala vam na uključenju. Čuli smo vas, dobro. Ovo je jedan veliki aplauz za gospođu i doktorku. Ja upravo sam sve vreme govorio o tome i možda me učeni profesor nije baš razumeo, pa je probao da me stavi u taj kontekst antivaksera. Dakle, ne radi se o antivakserima, radi se o gubitku poverenja prema lekarima i prema struci. Sami lekari, sama struka to donori, ne bi sad to dalje da ponavljam, ali ako u zemlji imate akušera koji je uhapšen zbog akušerskog, kako se to zove, silovanja, nasilja, ako ste imali uhapšene iz hitne pomoći koji su dogovarali sa pogrebnim ustanovama kako će da im prave dojeve da bi im došli, ako imate lekare koji su obrukali struku tako što su govorili, dizali paniku, lagali ovaj narod, vi onda ne možete da kažete da vi vraćate poverenje. Možda vraćate samo poverenje, kao što ste vi rekli, u jednog svog izabranog lekara. Ja mog svog izabranog lekara, koga volim, cenim, sjajnog kardiologa, ma ne mogu da dođem do njegove gradske bolnice. Ne mogu jer je tamo milion pacijenata. Moram da idem u privatnu kliniku. I sve je okej, otići ću ja u privatnu kliniku. Drugi to ne mogu da priušte sebi. Dakle, mi moramo samo da shvatimo da narod nije glup. Jeste vi sigurni da je ta privatna klinika bolja od državne? Mene uopšte ne zanima privatna klinika. Ne, on govori o lekaru. Ja pričam o lekaru. Mene ne zanima u kojoj on klinici idem, kod njega. I kad odem kod njega, ja se ponovo vratim u gradsku bolnicu da bi tamo završio analize, jer privatnicima apsolutno ne verujem. Ja znam mnoge ljudi koji su umrli na stolu
u privatnim klinikama. Dobro, dobro, ali samo mnogo mračite u tom delu. Ne, samo dajte mi, pustite me sad da završim ovo. Znači, ja ne mračim. Ja samo dajem dijagnozu društva. Ako ste vi rekli, a to je tačno, da predsjednik Svjetske zdravstvene organizacije nema veze sa medicinom. Ako Tedros, to pravi čovjek vakcine, koji je programer koji nema veze sa vakcinom, ako promovišu ljudi koji nemaju veze sa vakcinom, a postavljeni su tu da mi budu kao neko ko je vođa te cele priče, ja apsolutno gubim poverenje. I ono što bi ja teo samo da proširim, pošto ne vjerujem da ću imati vremena više da progovorim, je sljedeća stvar. Nije ovo samo X epidemija, kako ste vi rekli. Vi imate sada 75% devojčica koje puše elektronske cigarete u školama koje imaju šesti i sedmi razred. To je važna tema. Vi imate sada jedan gori virus, X virus, koji probaju da se relativizuju ubistva u Jasenovcu. Da. Gde imate sada čuvenog Dejana Ristića, direktora Muzeja za srpske žrtve, koji preko RTS-a kaže da ima 90.000 žrtava. Pa ja pitam tog profesora, doktora Ristića, naučnika, šta li je već, nemam pojma. Molim vas, pitajte ga kada bude prisutan. Ne, ovo je javno pitanje. Nemojte ga pitajte na daljinu, to nije korektno. 1000 Borejevića koji je ubijen u Jasenovcu, gde ih je svrstao? Dok Hrvatska stavlja svoje trupe na granicama sa Srbijom, kako je moguće da mi takve viruse ne prepoznajemo? To su virusi koje mi moramo da lociramo, da se borimo na svakom nivou, jer to je taj globalizam, to je to revizija istorije. Vi imate film Dijana, kako se zove film? Prikazana je kao neko ko je spašavao. Ne, ona je bila neko ko je pokatoličio srpsku decu. A danas doživljamo to da preko tog filma hoće Stepinca da proslove kao sveca. E sad, raširio sam namjerno temu, zato što mislim da taj X virus nije samo medicinska stvar, to je stvar inteligencije. Mi smo pokazali kao narod da smo stali na mostu sa metom na glavi. Pokazali smo u ovoj COVID fašizmu da smo jedini pobunjen narod bio. Najmanji broj... Ozbiljno? To je pisalo Pepe Escobar, 20. godine, 20. neki jul, prve ove demonstracije, to se vodi u istoriji kao prva pobuda, ali ne protiv vakcina i protiv ovoga. Ne, upravo to. Totalitarizma. Tako je, totalitarizam. Evo, s tim sam završio i uvažavam, naravno, da mi nije kardiologa, ja ne bi preživeo. Pa ne, ja nisam protiv lekara, naravno. Imate sjajne lekare, hirurge, zubare, ne znam ja šta, ali imate mnogo onih koji se nalaze na spisku različitih kompanija koje se vodi promociju. To je legitimno. To ništa nije strano, ali ja njemu više ne verujem. Kako mogu da mu verujem? On mi promoviše tu vakcinu i dolazi i pojavljuje se, a već imao 2010. godine problem sa tim. Kako sad ponovo taj isti dolazi? Kako da mu verujem? Sad ćemo da pogledamo. Molim vas, samo imamo satnicu, imamo prilog. Jako je bitno da se upravo takve stvari negativne procesuiraju. Pa nisu se procesuiraju. Moraju. Ne, ja kažem da moraju. Znači, moraju da se procesuiraju i kad to postignemo, i kao društvo ćemo biti zreliji. Apsolutno, tako se vraća poverenje. Sad nam je vreme za jedan prilog koji je vrlo onako blizak vašem načinu razmišljanja, ja bar mislim, pa sad ćemo pogledamo, pa ćemo ga naravno prokomentarisati. Yuval Noah Harari i njegov pristup ovom problemu. Veljo, bili vi prokomentarisali na onaj vaš simpatičan, šarmantan i pametan način? Pa, znate kako, moderna ekonomija je potpuno drugačija od robonovčane ekonomije 19. veka i 20. veka. I veštačka inteligencija u stvari automatski ekspertski sistemi koji rade po određenim algoritmima, ali nisu u stanju ni da imaju autonomnu svest, niti da budu kreativni. Kreativni u smislu, recimo, da otkrivaju naučne zakone. Znači, nikakvo naučno otkriće ne može slediti iz veštačke inteligencije iz prostog razloga što nju formiraju ljudi. Dakle, ima i bazu podataka i također način na koji se sintetišu podaci koji ne znaju to otkriće. Tako da veštačka inteligencija i njena autonomija uopšte nisu po meni u pitanju, nego u pitanju ljudski moral. Dobar čovjek pravi dobrog robota, loš čovjek pravi lošeg robota. Znači, mi u stvari moramo sa sobom da raščistimo tu stvar moralnu i da se harmonizujemo i kao ljudi međusobno i u odnosu na univerzum. Jer po mom skromnom mišljenju, kosmološki zakoni su ti pravi zakoni tvorca.
a ne ono šta ljudi, neko pleme ili neki narod ili neka tradicija postavlja. Neko bi rekao da se kalibrišemo, a ne samo da se harmonizamo. Da se, pa tako je. Ovo je rat između dve inteligencije. I tu sad postoji jedan isto moment, a to je što je prirodni zakon da ukoliko sistemu raste složenost, njim je sve lakše upravljati. Doći će jedan moment u kome ćemo mi preneti naše funkcije za egzistenciju na veštačku inteligenciju. Da bismo to uradili s poverenjem da neće veštačka inteligencija biti destruktivna u odnosu na ljudski rod, mi moramo imati veoma čvrst moral na nivou čovečanstva, znači jedno globalno društvo koje de facto utopije. Imamo li taj moral? Znači utopije. Ma ni blizu, utopije. Pa kako, evo vidite, je li Rusija znači oslobađaju Ukrajinu od Ukrajinaca, evo Izraelci oslobađaju Palestinu od Palestinaca. Ovo je ludilo, daleko smo od tog morala. Rekao ja će to biti simpatično i šarmantno. Vi ste hteli nešto? Vodi se veliki rat između AI, veštačke inteligencije i hi inteligencije. Hi, to je human intelligence, znači to je nas, ovo što je rekao Velja. Znači, nema čovjeka, nema bez kosmičkih zakona. Znači, kosmički zakon, to smo mi. Mi smo ti koji donosimo zaključka. Šta je veštačka inteligencija? Sad imate dve vrste veštačke inteligencije. Ovo generativnu, OpenAI, to je sada bilo na Davosu. I šta je to? To je generisanje podataka, zahvaljujući nasilju, dakle čipovima koji znači, daju na određene upite, daju taj određeni odgovor i to je to. Ali ono što smo očekivali da čujemo ova druga, opšta veštačka inteligencija, to je veštačka inteligencija koja vodi svetu kataklizmu. Znači, to su računari koji programiraju programe i dakle, prvi koji ostaju bez posla bit će programeri. I mi to ne možemo. E sada, Sam Altman, koji je inače Nuval Hariri, mi smo gledali Harari, u stvari, mi smo ga gledali, dakle, on je jedno najzapačenije lice globalizma i ovaj drugi je isto. Dakle, Sam Altman isto to, isto je homoseksualac, isto živo, isto i E sad očekivali smo da odgovore u Davos između ostalog na to šta je to, zašto je postala ta frka velika u novembru, pa je, ne znam, otpušten sa OpenAI, pa je vraćen i tako dalje, i tako dalje. E, znači to je ta opšta veštačka inteligencija, oni su navodno na pragu te opšte veštačke inteligencije, njihovi zakonice, koje je nas... Samo malo, gospodine Dušane, ja sam negde pročitao... Ja sam gospodin Vuj, ali nema veze. Draga, šalim se. Nisam ni gospodin, nego sam novinar. Ne, za mene ste gospodin. Ja negde pročitak, ne znam da li je to verodostojna činjenica, da je veštačka inteligencija uspela da nađe nekakav antibiotik koji je efikasan protiv onih bolničkih bakterija koje nose... Kamo sreći. Znači, nije tačno. Gledajte, sve se to reklamira kao zašto je vista veštačka inteligencija ova opšta. Pa i ona se reklamira, mislim, to su slova pitanja koje smo imali. Znači, to, kad dođe do tog stadijuma, dakle, te veštačke inteligencije neće biti bolesti, neće biti gladi, tako neće je. Biti... Šta je ta veštačka inteligencija? Pa veštačka inteligencija je zamena za Boga. To je božanstvo satanista. Dakle, to je i zavisi od čovjeka. Ako ga čovjek programira, kakav je taj, koje je vlasništvo veštačke inteligencije? Pa on je najbogatiji. A ko će u tom slučaju, oni će biti u trenutku te veštačke inteligencije i to je transhumanizam i spajanje sa mašinama. Kada se spoje, ko će se spojiti s mašinama? Pa ti ljudi koji su financijeri toga. Šta će oni biti? Pa oni će biti biološki nadmoćniji od nas. Jer će moći da procesuiraju to. Znači oni imaju taj revizibilni inženjeri, dakle oni će moći da povrati računara. Ali ja vam govorim da je opšta i ta na kojoj su oni navodno na tragu i na kojoj rade, je to nešto što prete. Da li je to isto X? To jeste X i da li to postoji? Ja verujem da ne postoji. Ja ne verujem da ne postoji. Jednostavno njihov mozak, Nuvala Hararija i Sam Altmana, ne razlikuju se od mog mozga. Ne znam kako bi oni to mogli da nađu ta rešenja. Generativna ova AI, OpenAI, pa to je mađioničarski trik. Jesu li to, ljudi koji nas straše, koji nam zabranjuju pušenje na javnom mestu, koji nam... recimo, digitalizacija novca, znači, sukine cash, znači, to su ti ljudi koji su to onda u akciji zadnjih 20 godina. Totalitaristička jedna. Najmanje 20 godina. To je totalitarizam. Ako je to tako. Ne, to je totalitarizam. Globalistički totalitarizam. Mislim, ja neću da protivručim oko pušanja ništa, profesoru, drago, i smatram, vi ste bili na tragu jedna sjajna rečenica, ste rekli, dakle, koliko je važno duhovno zdravlje i koliko je važno... Pošto imamo uključenje. Koliko je važno duhovno zdravlje i koliko smo... Dobro, ništa, ajde. Vi pušite? Jel vi pušite? Da. Jeste bili bolesni od COVID-a? Jesu, kako da ne? I kako ste ga prenali?
Pa ne znam, ja kako sam napravljen, lepo, popio sam ne znam koliko leku, nekih šest ujutru, šest uveče i sutra dan i bio sam postimiran. I malo ivermektina i rešio. Ne. Da li... Ma ivermektin sam naravno koristio. Da, ali nije to. Iz Srbije daleko vas bilo. Vi ste naravno jedan od mnogih pušača koji su dobili COVID i naravno svi pušači. Svi do jednog pušača su preživeli. Šta ja slušam danas ovo? Nemojte te profesor od ovoj da se da gledi ovako. Tako, imamo još jedno uključenje. Prvo, dobroveče, ko nam se javlja? Dobroveče. Dobroveče, u programu ste. Ovde je Ružica Perišić iz Udovice. Htela sam da pozdravim se u studiju, naročito Borovića i kolegu do njega, ja ne znam ko je on, doktor, i ovoga novinara. I sa svim podržavam njihove priče večeras. Ja sam preležala koronu, nisam se vakcinisala, niti bi se vakcinisala i treba narodu malo više pričati kao doktor Borović, kao ovaj doktor u ešafu što nosi šal i ovaj novinar do njih, tamo do voditelja. To su izuzetno ljudi i ti ljudi otvaraju narodu oči. Ja sam... Nisam se vakcinisala i svoj deci svoje nisam dala da se vakcinišu, niti bi želela. I međutim, i deci što daju ove vakcine, koja posle kasnije prouzrokuje bolesti, i posle traže novac da se deca leče. Znači, treba ovako što više ljudi i ovaj naš Borović da bude što češće na televiziji, da otvori narodu oči. A kako vi lečite vašu decu ako nemate poverenja u lekare? Ne, ja imam poverenje u lekare. Imam poverenje u pojedine lekare. Gde vam je sada onaj što je propagirao vakcinu, onaj deda stari, što je donosilo zlo narodu srpskome? Ne znam kako se zove, najmatori čiča što je stalno zalagao se za vakcinu protiv COVID-a. Znači, ljudi su stradali, ja znam. Puno ljudi koji su stradali. To je diskriminacija po godinama, to nije u redu. Molim? Samo nastavite. Pa ne, ali kažem, to nije u redu. Zašto se ljudi ne informišu? Zašto ne puste? Ja gledam da Borovića neće da puste celo vreme da priča. On je čovek izuzetan. Prvo je se on spasio na neki svoj način i ja sam i to nešto uzela od njega od korone. Kad je bila korona, znači izuzetno da je čovek dobra iskustva. Kogo se vakcinisao ili jedva preživao ili je umro, što kaže. I zato ne treba sada za koga se mi zalažemo, za decu našu ili za nekoga tamo ko zna koga iz kojih organizacija. I toliko, mislim, Borović je svakamu čas doktor u Ešalpi, ovaj novinar, mi pozdravljam. Pozdravljam i ovog doktora, ne je on, mislim, loš, ali... Gospodjo, hvala vam, lepo ste pozdravljali sve, sem Milene i mene. I mi bi volili da ste makar i malo nas pozdravili. Ja bi volio da ste me pozdravili, ali niste. Hvala vam. Javite se vi opet u neku drugu emisiju, pa nas pozdravite. Ne, rekla je dobroveče. Ali nas je posebno pozdravila. Ali on je najlepši, zato je pozdravio. Ja bih volao da sam ja najlepši, a nisam. Šta da radim? Đorđe, nisi najlepši izgledan u ovoj emisiji, ali nema veze, javit će se gledateljke koja će tebe pohvaliti. Čiča sam, pa to je bilo čiča. A ja sam vas, gospodine Borović, htjela da pitam dok li će nas dovesti ta veštačka inteligencija i šta su prednosti veštačke inteligencije, a šta će možda izgubiti sa veštačkom inteligencijom? Pa evo, jedan srećan, moj kum Dušan Nešić radi u Evropskoj organizaciji za donošenje zakona o sprečavanju zloupotrebe veštačke inteligencije. I oni to već rade godinu i po dana. I kada sam ga pitao da li, kako mogu da donesu nekakve zakone koje bi štitili, kaže, veruj mi, kume, ja mislim da mi ne znamo šta radimo. I da je ovo toliko otišlo daleko da mi uopšte ne shvatamo u šta ulazimo i gde idemo. Naravno da zavisi od čoveka koji sve to kontroliše i zavisi da li će da napravi monstrum ili će da napravi dobru stvar koju će koristiti. A ja sam više sklon, da ne mračim se opet, kako kaže uvaženi profesor, sklon na osnovu dosadašnjeg iskustva i gledajući onoga što nam se dešava, sklon da će naravno tu veštačku inteligenciju zloupotrebljavati i koristiti maksimalno što mogu, a već vidim da je koriste u vojne svrhe. Znači, ljudi su monstrumi. Ne, nisu ljudi. Neki ljudi jesu.
Dobro. Druga stvar je, kada su postavili pitanje, kaže, evo jedna od najopasnijih pitanja koje možda postojiš veštačkoj inteligenciji. Želimo da nastane mir na planeti. Ja kažem, dobro, i? I kaže, veštačka inteligencija onda procesuira. Istorije procesuira. Sve ono što se dešava u čovečanstvu. Ona će procesuirati i shvatiti da je protivnik mira čovek. Pa da. Šta će da uradi? Pa da uništi čoveka. Hidrogenska. I da li imamo mir? Pa imamo. Pa ona je ostvarila svoju misiju. Ovo je sad banalizacija. Nije daleko od istine. Ali je... To je bio test ta priča koja je vrlo za nas nedokučiva. Međutim, nekako ipak verujem da, da ne bude da crnim i mračim, verujem da ta veštačka inteligencija ne može baš toliko da nadmudri i pobedi ovaj narod i da ćemo mi uvek naći način da ispečemo dobru rakiju, iako je zabranjeno da se ispeče, a da ćemo imati dobro i kvalitetno meso, nećemo ga štampati, da ćemo imati dobru i kvalitetnu vodu jer ćemo znati gde da je zaštitimo i dobru i kvalitetnu hranu, pa ćemo nekako uspevati da se izborimo, a verujem iskreno da kažem i u to da će se uvek pronaći ona strana koja će raditi na dobro. Gospodine Velja, šta kažete na ovo verovanja? Da li je moguće verovati sve ovo što gospodin Borević naveo? E, situacija je sledeća. S planetom, Zemljom i uopšte kosmosom ne vladaju ljudi, nego zakoni, kosmički um i tvorac koji je nama u velikoj meri, ako ne i potpuno nesaznatljiv. Znači, mi ne znamo zapravo... Nije fizika. Pa nije fizika. Nije fizika. Metafizika. Pa da. To su samo... To je Nikola Tesla pričao o tome. Pa da, to su poluge upravljanja. Međutim, tačno je da čovek unosi nered. On je taj negentropski, u stvari, faktor koji, pošto je samoorganizovani sistem, uzima hranu iz okoline, pa pošto sad imamo i nauku i alate, sad pravimo svašta po planeti, znači intervenišemo u stvari u prirodni poredak bez dovoljnog znanja. Jer sadašnja civilizacija ima ogromnu moć da se uništi, istovremeno ne zna prave zakone univerzuma, ne zna šta je gravitacija, ne zna šta je struja, da ne zna, mislim, ništa se u stvari ne zna, ne zna se šta je broj. Praktično mi imamo samo onaj deo razrađen u civilizaciji koji se odnosi na metode, ali nikako na eksplikaciju, a još manje na porekle postojanja. Neznanje je glavno u X. Neznanje, pa rekao je Sokrat, ja znam da ništa ne znam, ali to nećete čuti ni u CERN-u, ni oni su sveštenici jedne nove nauke, ne smete ni da pitate ni koliko šta košta, ni šta rade. Odmah prete crnom rupom i malim fondovima zbog kojih ne mogu da otkriju božansku česticu do kraja i šta ja znam, treba im sad još veći ovaj kolajder. Hoću da kažem da ulazimo u stvari, pa da, ovo je 27 km, a sad ne treba preko 100 da prođu i u Francusku, pa mala im Švajcarska, sad moram da... Mislim da bi bili još ovaj na nivou viših energije. Međutim, to je sve u suštini besmislen jedan način kojim ide čovečanstvo i zapravo se sada dešava nešto što je počelo sa atomskom bombom, a to je kriju se naučne informacije i kriju se sve one poluge moći i na kraju kraja sama politika, to smo videli kad je Assange objavio sve moguće telegrame tajne političara, da politika više ne igra nikakvu ulogu. To je sad jedan niz birokrata, činovnika od Makrona do Putina, do Bajdena koji, mislim, je, što kažu, iznad odlučivanja. On je u višim sferama čovek izlapio. I šta u stvari imamo? Pa imamo zapravo jednu tajnu vojnu ezoterijsku vlast. Gospodine Abramović, na kraju smo naše emisije. Tajnu ezoterijsku vlast. Ja samo moram da se zahvalim svim našim gostima na gostovanju u današnjoj emisiji. A vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz program Happy Televizije. Sledi Telemaster uz našu Svetlanu Stanić. Uz našu lepu Svetlanu Stanić. Hvala vam.